Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo je emisija Posle ručka. Danas je subota, pa sam htio malo da bude, kako bi se to rekli, onako malo emisija. Neće biti tu šaljivih tonova, ali možda će vas nekad nešto i nasmejati, nešto ozbiljiti, ali mislim da ćete nešto i naučiti. Ako ništa drugo, kome da verujete ili ne verujete. Kažu mnogi da je ona jedna od najlepših osobina reći nekome izvini. To je prelepa reč koju Srbi teško izgovaraju. Uopšte narodi u ovim predelima. Evo sad ću da vam predstavim prvo moje goste, pa ćemo da razgovarati o mnogo stvari. Ovo je trebalo da bude jedna od tih. Vesna Radomirović, ti si proročica, ja se tako kažem. Je li sam na proročnica ili proročica? Pravilno je jedno i drugo. Želim da pozdravim sve gledalce Happy TV-a, kultne emisije Posle ručka. Isto je, isto značenje je proročica ili proročica. Koji ti je posao? Što radiš? Pa ja se bavim prekognicijom. Ja gledam ono... Zveni, molim te. Prekognicija, nešto što će se desiti. Znači, gledam ljudima u stvari šta će se desiti i u budućnosti, iako su u nekim problemima, trenutno da li mogu da im dam dobar savjet da izađu iz tim. Recimo ovo ko izvini, hoće li se ovaj narod naučiti? Pa teško je reći izvini kako su se ljudi prozlobili. Znate, treba reći izvini ako je banalan razlog. Iako se ljudi svađaju zbog gluposti, zbog vjera, zbog... Za ozbiljnu stvar reći izvini. Da, da, ali teško je biti fin. To jeste, znam. Dušan Veličković, astrolog. Dobar dan, Dušane. Dobar dan, Vanja. Izvini, umeš ti da kažeš izvini prijateljima, ljudima? Vidi, ta teška strana reči izvini u srpskom jeziku, koju je Đoka Balašević opeva u svojim pesmama, je temelj komunikacije samo ljudi široke duše, širokih shvatanja. Ljudi koji prihvataju odgovornost za sebe i svoje postupke znaju da kažu izvini. Nažalost, mnogi ljudi to ne razumeju. A kome je lakše kažeš izvini? Da li onome koji je primio izvinjenje ili onome koji je rekao? Ja mislim da isto ima neko teško prelomi da kaže izvini. Ne, ali kad ti kažeš izvini, ti si skinuo teret odgovornosti sa sebe. Tako, tako. Pričat ćemo o tome, Dušane, malo kasnije. Imaš potpuno pravo. Nedeljko Darić, dobar dan. Kako te danas predstavim, Nedeljko? Šta je ovo prvo? Da me plašiš. Ovo je štua za ljubav, štiti ljubav, muško i žensko, brakove. Ti si meni ocenio kao čovjek bez ljubavi, ili to? Pa zato si mi stavio, je li? Pa, ti si još poleta. A, dobro, ajde. Kako te predstavim danas? Kao belog maga? Pa, koji obiš? Kao masona. Ja sam inače doktor, akademik. Kao masona, to kriješ? Ne, pa i jesam, i to sam. Pa ne, pa dobro, jedno vreme si rekao, čuo sam da si imao problema, da su te bili napali, što si rekao to ja. Ne, mene. Niko mene nije nikad napao što sam ja. Ne napao, nego da su te u tvoju redu rekli da to ne smeš da govoriš. Oni? Da. U masoneriji smiješ da kažeš za sebe, ali ne smiješ kazati za drugu. Znači, nećeš nikad reći da sam ja mason, ili tako? To ću ja da kažem. Pa ima onaj list, američki mason, gdje sam na naslovnoj strani. Da nalaziš se tamo, da mi doneseš sljedeći put naslovnu stranu. Hoću. Dobro, idemo. Ima i više. Prvo, umeš da kažeš prijateljima izvini? Šta? Umeš li prijateljima da kažeš izvini? Pa znaš šta, treba... Ljudi su brzopleti. Nesmotreni u tam momentu i nešta, neku reakciju napraviš ili rečeš nešta nesmotreno što bi ga uvrijedilo ili što ne bi shvatio. Kažeš izvini. A ne, dobro to kažeš onako, izvini. Ne, ali izviniš se iz duše, ajde. Aha, kome lakše? Tebi što si rekao? Da nešta traje, znači ljudi greše. Je li lakše onome što rekao izvini ili onome koji primio izvinjenje? Pa, normalno da će svako primiti ako je svjesna. Ako nije svjesna, džabe pričam. A ovaj koji je rekao izvini, je li olakšao dušu? Pa poštuje tu osobu koju je rekao u toj nesmotrenosti neke stvari koje njemu ne prigoduju. Evo imamo sa psihologa, astrologa, dobar dan. Ana Rakić-Đuričić, dobar dan. Čekaj ovako, ovo psihologija je nauka, je li tako? Da. Astrologija, pseudonauka ili nauka? Pa kad bi ponovo otvorili tu priču, priča bi trajala prilično dugo. Meni je lično drago da kažem da je to jedno staro znanje. Disciplina jedna. Naravno. Kako se naše kolege, da prostite, propali smo ove, samo da vam kažem. Idemo dalje. I to arhaično znanje. Pa nas dve koji nismo astrolozi, dobro. I to arhaično znanje, kao što zna i kolega Dušan, održava se vekovima. Čak nismo do sada uspeli ni da utvrdimo tačno kad je astrologija nastala. Pretpostavke koje postoje,
nas vraćaju više vekova unazad, ali u svakom slučaju to znanje se održava, primenjuje vekovima. Milenijum, milenijum je što pitanje. A psiholog? A psiholog? Da. Psiholog, pa znate kako, ljudi imaju različit odnos prema psihologu i prema astrologu. Najkraće rečeno, vi kad odlazite na razgovor kod psihologa ili psihijatra, negde treba da preuzmete i odgovornost za ono što vam se u životu dešava, prosto naše vaspitanje, naše obrazovanje je tako. Kad govorimo znači o zapadu, zapadnoj civilizaciji, o nauci. A kad odlazite na razgovor kod astrologa ili kod osobe kod koje želite da vam pomogne na neki način da vam rastumači šta vam se to u životu dešava, zašto vam se dešava i šta će vam se dešavati ili kako ćete naći rešenja za svoje probleme, negde podsvesno lakše vam je da dobijete objašnjenja da zbog kretanja planeta, zbog određenih nebeskih uticaja, prosto postoji neki tok kroz koji se krećete i da je vaša sudbina određena na taj način. I pojednostavljeno rečeno, znači psihologija propagira čovek je kolač svoje sreće, čovek je kolač svoje sudbine. A ko je kolač nesreće? Molim? A kovač nesreće su zvezde. Ne bih to tako definisao. Pa tako ste rekli. Ja tako nisam... Idite kod astrologa da kaže vi ste divan čovjek iako ste đubre, a krive su zvezde. Ne, to je zabluda, ortodoksna. Nemojte se petljati u moj posao. Vi pričate o vašem poslu, ja ću o mom i poštovat ćemo se maksimalno. Jer najgora stvar je kada neko ko zna nešto pomalo, počete se, udubi se u astrologiju. Ja sam ekspert, pazi, ja nisam astrolog. Ko ti je to rekao da si ekspert? Meni? Da. Kako ko mi je rekao? Na osnovu čega kažeš da si ekspert? Na osnovu, pazi, ja sam juče bio na jednoj emisiji u ovoj kući, sad sam kod tebe, večera sam na drugoj. Pazi. Pazi, ja sam često na televizijama, pa nisam ekspert za astrologiju. Ja imam jedno, molim te pogledaj ovaj ekran. Dobro. To je od juna meseca kada je Novak Đoković bio... Novak će opet biti prvi. 22. na ATP listi u junu mesecu. Pazi, teoretska šansa nije bila da postane prvi. Juče je postao broj 1 i donosim ti ovo. Da vidiš da postoji jedna korelacija između zvezda, između horoskopa i dešavanja. Malo tu i Novak je tu nešto doprinuo. Samo predstavim i petog gosta, pa ćemo... Malo i Novak doprinuo tu svojim znanjem i... On je doprineo 100%, ali mu je nebo išlo na ruku da počne drugo poluvreme svoje karijere, a svi su mislili da će ide u sportsku penziju. Prema tome, čovjek, jedini kovač svoje sreće, zvezde su tu da ti pokažu kada da kreneš sa određenom aktivnošću, da li ti je dobra nebo naklonjeno za ljubav, za posao ili za nešto drugo, ali najveća glupost je... Pazi, ljudi, sad moram da dopunim, izvini molim te. Izvini, ta teška strana reči. Znači, ljudi koji opa, idu... Opa, pala reče, svi da je izvini. Opraštam, još ne, ovaj bolji termin. Ljudi idu, pazi, kod gatara, vračara, pasuljara, da mu objasne da je on nemoj savršen, da vređaš, a da je kriva magija, posebno neka crna. Ja još nisam vidio. Znači, i onda kaže, Deli, ne, ti si, vi ste divan čovjek, ali neko vam zavidi. A on nema 100 dinara u džepu, nema leba da jede, niti lep, niti bogat. Na čemu da mu zavidiš? I takvi ljudi obično idu da mu neko prorekne kad će mu biti bolje. Svi ga slažu. Onda kaže, to su sve prevaranti, razumiješ? Nije tačno. Ovaj, kaže, to su... Ja moram da se umešam. Pa zato što... Ja, tako da pričam. Da li mogu da predstavim petog gosta? Može, pa onda ću ja da... Molim se, samo da bude u pisanoj formi da podelimo na konferenciji za štampu svi. Dobar dan. Dobar dan. Evo još jedna Vesna, to je znači proleće, tako? Vesna je proleće. Proleće. Proleće, Vesna Virgo. Danas duplirano proleće u vašem studiju. A Vesna Virgo, je li ovo Virga, to je... Pa Virgo je pseudonim. U prevodu sa latinskog znači... Pa ne znam što znači. Znam ja, dobro. A možda znam, ali ne želim da komentarišem. Pa dobro. Ali mi se tako sviđa. Duplo V, sviđa mi se Vesna Virgo, nekako ide uz moj posao, ide uz mene. A te ili imali... Ja to tako osjećam. Čuo sam da vam je pola onog čuvenog Virgo intakta, neko drugi ukrao da se jedna zovima Vesna intakta. Pa ne znam, ne znam. To sam danas čula od vas. A možda sam izmislio, to se ne zna nikad. Šta kažete? Možda sam izmislio. Pa možda, pa možda. Svaki je dobar novinar, pazi, koji ne zna da izmišlja, nije dobar novinar. Vi ste pisac, možda je to nešto za novi sadržaj za vašu novu knjigu, nikad se ne zna. Pa zanimljiva tema u svakom slučaju. Ovako, numerolog. Je li pet gostiju dobar izbor ili loš? Savršen izbor.
pet, jel? Završen izbor, jer baš i ta petica, dobro, ali zajedno smo šestica. Iako niko ima šestica, šestima su studiju. Sa Vanjom smo đavoli. Da, ovako smo đavolčići, a ovako nas petoro, to je za jedno divno druženje, za jednu lepu priču, a pogotovo što je danas dan Uranu, Uran daje baš onako jednu intelektualnu priču. Ja mislim da će biti jako zanimljivo. Da čujemo ovaj Vesu, pošto sve vreme fercera, što bi reklo ovaj... Ja se izvinjam što sam malo čas reagovala, ali moram da branim svoju profesiju. Ja sam proročica koja se bavi gledanjem već 25 godina. Skidam crnu magiju kad ima kod ljudi. Ako je nešto u moje moći... Da li to moguće? Ako nije u moje moći, ja kažem ja ne mogu da vam pomognem. Ako je čovjek bolestan, ja kažem niste za mene, vi ste za lekara. Ja nisam lečnik, kad sam bolestan ja idem. To što pojedini astrolozi govore kako nema crne magije, ja mnoge znam astrologe koji javno ovako govore na televiziji kako nema crne magije. A obači su crna, kao ovaj ovdje. Ne, a prodaju amajlije i bisere i protiv crne magije i ovo. Je li istina to? Ja da to kažem. Jeste, pazi, moje kolege. Ja govorim, hoću da kažem na sve kao javno. Se ograđuju. Da li sam ja u iz te priče? Ja za to nisam čuo. Ali hoću samo da kažem da ja nikad u životu ne bi dovela čovjeka u zabludu. Jer dovesti čovjeka u zabludu je krivično delo. Znači da kažem da je čovjek, ako je bolestan čovjek, a ja da kažem crna magija, a čovjek podlegne, a on bolestan, on treba kod lekara. Da li mogu nešto pitati? Izvinite, kako da ne izvolite? Rekla si da je tvoja profesija ovo, tako? Tako je. Ja se to studira negdje da bi bilo profesija? Ne, to je moje zanimanje. A ne može opet, to je dar pre svega, pretpostavljam. Pa, hajde da kažemo da je tako, ali profesija, znači profesionalno se bavim sa tim 25 godina. To je druga stvar što se profesionalno baviš. Manja, to je prva stvar, molim te, Manja, moram te prekinem. Izvoli. Vidi, mi smo profesionalci, da se mi razumemo. Ja tebe razumem, ti si divan, dobar novinar, ja te jako volim. Ali pazi, ta vaša sprdnja sa nama, vidi, ja hranim 4 dece od mog posla. Ona živi od tog posla. Kao i svi mi ovdje. A koja sprdnja? Mi nismo Indijanci, pazi, koji su došli ovdje i sad prosipaju neku priču. Znaš, ja nešto, ja volim astrologiju. Ja sam volio astrologiju pre 30 godina. I onda sam učio toliko, dao mnogo para, obišao sve moguće, najveće astrologije na svetu, Johna Frolija, Nika Kempiona, učio karmu kod nekog tamo, Sumanta Kant Kaula. Skupo, pazi, jedan moj seminar je koštao po par hiljada evra. Znači, ja od tog posla živim. Ja sam profesionalni astrolog. On je neko ko je došao sad tu, ej, pazi, ja ne ovo... Ne, nisam pričao o tome, pitao sam za proročenje. Ne, vidi, što sam u crnom? Danas je subota. Subota je dan Saturna ili dan crne boje. Moja koleginica također u crnom. I danas je zadušnice. Dušana je još. A koja boja Saturna? Crna. Nedelja je bela. Ponedeljak je siva, mesec, utorak je crvena. Znaš šta, mrtvi dan je subotom. Subotom se ne valja... Mrtvi dan je subota, je li tako? Je li rastože sada i ili si sama? Ja sam te pustio i tako da pričaš. To su termini, jeste naravno. Svaka subota je dan za pokojne. Znači, to je to. Nije lijepo i da ljudi nesmotreni budu da se vjenčaju subotom. 90% ko se god vjenča, uvijek mu se nešto desi. Tada ti jesi malo gord. To je tvoje pravo. Čekaj, ali subotom se najviše ljudi dešavaju. Ja sam se večno subotom... Ne vidi, ja sam se večno subotom u prvom braku i razveo sam se. Sad sam se u drugom večno u četvrtak. Znači, u pravu si. Izvini. Ako si me pogrešno razumeo. Ne. Govorim ti to. Kažeš, nema magije. Ima ne... Postoji pozitivna i negativna energija. Je li tako? Kako se može prepoznati negativna energija na čovjeku? Prvo, okolina pozna. Tvoja familija, svoje sve reakcije i akcije koje stvaraš nesvjesno. Znači, nešto se dešava. Poznaju te kao dobroga, kao pametnog i sve odjednom stane. Razumiješ? E sad, te negativne energije koje su mogu nagaze, može genetska, može stečena, razumiješ koji stečene bolesti, i nametnute bolesti. Ili genetske. Ako mogu da kažem nešto, kolege, izvinjavam se što vas prekidam. Ne, ali imamo gledalce, izvinjavam se ja svima. Izvinite, imam se malo čekaj. Dobar dan, izvolite. Jel ovo tiru, riru, prestalo, jel? Izgleda da ustao, izvoliš te. Htjela sam da kažem da se nadovežem kolega, dragi, što je rekao, za to crne magije da ima, naravno. Čekaj, kako se kolege, ti si proročica, on je... Isto. Ja i isto kolega je prorok. Dobro. Beli magije, znači... Jevrejsku astrologiju.
onoliko koliko mi treba. Kabalu predajem njima, znači upoznat sam u tim nekim stvarima, ali ja volim da slušam dokle... Da, ali ste beli mag, je li tako? Da. Jeste beli mag? Od naših došao do kojeg je stadijuma došao i šta je shvatio da može drugima pomoći. Prvo uvijek svaki koji god radi, treba ići u crkvu, pod broj jedan. Ako želiš da si pozitivan. Da, ali... Čekaj samo malo. E sad, te negativne energije... Prvo, izazivaju gordost u čovjeku. Ko u političarima, on je gord, on je samo... To je taj laka roba koje je za ubijanje. Čekaj, političari su laka roba, nisi te razumio, jesi to rekao? Laka roba zato što ne vjeruje. Svaki koji ne vjeruje u negativnu energiju, znači, on je lak plijen. E sad da vidimo. A tu treba i ljubav. Ljubav je pozitivna. Ljubav je u nama. Ako ti imaš ljubavi, i ako to radiš, ti ćeš svaki drugog shvatiti. Ja tačno znam čovjeka koji prođe, koji ima žensko dijete, koji ima muško. Koji ima žensku djecu. Oni su mekši. Koji ima mušku djecu. Oni se izraze ono preko starijega što on želi da bude, a nije uspio. To me je stvar. Da je malo da razmoćimo. Imamo još dva gosta. Dušu treba hran pozitivno me ne. Imamo još dva gosta. Izvinjam se. Ana je sad iz ugla psihologa o ome što pričamo. Jel ti delujemo mi ovako? Jel ti razumeš što o čemu mi pričamo? Da li mi delujete... Ozbiljno ili neozbiljno? Pošto mi je napomek da smo mi novinari se sprdamo sa njihovim poslovima. Da li si ti to shvatila? Pa ja sam novinar 40 još ne godine. Mislim ozbiljno pod navodnicima, u onom smislu svako od nas ima određene ciljeve, svesno i nesvesno, koje postavljamo... Ja znači pokušam na bezobrazu da izvučem istinu. Svaki dan da ostvarimo, pa recimo, i ovaj poziv za gostovanje u ovoj emisiji. Kod svakog od nas, naravno, pokreće određene ciljeve šta želimo da poručimo. Naravno. Pre svega gledalištu, kako želimo da predstavimo sebe. Šta je ono što smo odabrali da nam je prioritet u datom momentu? Mogu iskreno da mi kažeš, da li ovdje ljudi žele ovo što pričamo, više predstave sebe ili da pomogu nekom u gledalištu? Kao psiholog, kako bilo? Više predstavljaju sebe, naravno. Mislim, svako od nas predstavlja sebe i ja predstavljam sebe. Aha. Što ste onda vi obukli toliko baš kratku haljinu? Izvinite sa što moram da kažem. Zato što mi ova boja i ova haljina lepo stoji. Evo ja imam kratku, ali baš ne toliko ko vi. Što ste onda vi sad se izvinjamo? A ja verujem da mi ova haljina lepo stoji. Znači, kakve to ima veze sad? Nego ste vi, samo da vam kažem, astrologija je znači nauka. Ja poštujem astrologiju, nisam astrolog. To što vi radite psiholog, ja nisam kriva, ja i drugi naš kolega, što ljudi, psihologe, misle, ako odem kod psihologa, ja sam lud. To je znači... Ne to kod psihijatra, to je druga stvar. Pa psihijatra ili psiholog? Oni to... Ne, izvinite. Razlike, izvinite, samo momena. Ljudi brkaju babe i žabe. Za nje je psiholog i psihijatar, znači isto. I ono što daje terapiju savjetom, odnosno rečima, samo moment, pa ja pričam u svoje ime, ne u vaše gospodine Veličkoviću. Kad budete imali svoj red, vi kažite šta hoćete. Ja zastupam svoju profesiju, ono što ja radim, znači ovako. Ali, draga Vesna, ljudi kad kažeš da treba da ode kod psihijatra, kod psihijatra ili kod psihologa, da ode malo, oni kažu, pa ja nisam lud. I sad, ajde ti reci ludaku da je lud. Ne možeš reći. Čirelicu. To niko nije ni rekao u emisiji. E sad, problem je u tome što ljudi više veruju meni, nažalost, hoću da kažem, da ljudi više veruju nama nego ljudima koji su stručni za to. Mi smo nestručni, mi smo, eto da kažem, od nekog dara. Jako je teško reći kome ljudi veruju. To je moment. Ja nisam kriva što imam više klijenata od vas. Ne, ja samo da kažem. Što meni ljudi veruju 25 godina. Svaki čovek, na osnovu svog poimanja sveta i razumevanja, bira ono ko će da mu pomogne. Pazi, ko je tebe izabrao, znači da ono tebe očekuje pomoć. Kod psihologa, vidi, kod psihologa moraš da platiš, razumeš me. A kod psihijatra ideš na knjižicu, tu je razlika velika. Pa svugde plaćaš i psihijatra. Vi naplaćujete usluge ili ne? Kako da ne? Svi naplaćujemo usluge. Vanja. Pazi, ti mene iznenađuješ. Ne, ali moram da pitam, jel imate... Ima, imam nešto. Da li ti naplaćuješ ovo što se znamo za... Ako mi imam agencije koje plaćamo svoje... Da li ti naplaćuješ, molim te, objasni mi, da li imaš ti platu? Naravno. A što ja ne bi imao za svoje znanje? Ali dajete fiskalne račune ili ne? Kako da ne? Pa sve se, sad je sve. Ma idemo. Samo ja sam plaćala do skora paušalno. Ima isto mašina, sve pa izađe račun. U Sarajevu ja držim agenciju, ja ovde ni ne radim. Ja sam u Sarajevu inače. Ozbiljno? Naravno.
Kartice, ovo, ti radiš za finansijsku policiju, izvini, molim te, ili za televiziju Kepe. Pa kakve su ti to za... Ne, ne, on je rak u horoskopu, pa su rakovi malo ono... Ti fiskalni računi na plaćivanje. Kakve to veze sad ima sa magijom i sa onim što mi radimo? Ako smo mi profesionalci, kako možda me pitaš da li ja naplaćujem? Pa ne, radim džabe, majke, ti živim od vazduha i moja deca idu u Opancima Borovu. Ili Piroćanski moj. Pa hvala Bogu da naplaćujem. Normalno, moje znanje sam skupo platio, uložio sam ceo moj život, odrekao sam se pušenja da bi bio uspešniji i mnogo toga da bi jednostavno, upravo ono što je rekao, Neđa, moraš da ideš u crku, moraš da održavaš higijenu svoje duše, moraš da budeš potpuno drugačiji od proseka da bi se bavio ovim poslovima, da ne bi preuzeo na sebe neko smeće. To što je on rekao, čovjek koji ima ćerku i sina, to je živa istina. Apsolutna istina, da. Nas životne okolnosti formiraju i oblikuju. Tako da, jednostavno, mi smo u našim poslovima kojima se bavimo došli kod tebe u emisiju i samim tim smo uspeli, brate, u životu. U stvari, oni su nas zvali, gospodine Veličkoviću. Nismo se mi nametali, ni vanji, ni urednici ove emisije da nas pozvali. Ali su oni nas pozvali. U tom je velika razlika. Izabrali, to jest. Odnosno, vi ste između toliko proroka, kad danas, kad svaka ulica ima svog proroka, vi ste izabrali jednu Vesnu Dušana, znači da mi vredimo i da je narod nas zapazio. Meni je ostalo diplomirano novinarstvo. Ja sam završio novinarstvo, ostalo mi par ispita i diplomski, razumeš me? Jesi radio u policiji? Jesi. Jesi radio? Radili smo zajedno. A, jesi drugi spratili prvi? Ne, ja sam bio na prvom u prizemlju, ti si bio gore u DB-u. Tako da... Radio si u Novom Sadu, koliko znam. Naravno sam radio, brate, pa... U mojoj emisiji si to replicirao. Naravno, pazi, to je... Kubista, sećaš o Kubista, pevačite, ja sam prvi put sam... To je početak, znači vidi, ta policija je to zlo koje sam vidio me nateralo. Da zaronim, šta kreira to zlo? Ne, pazi, ja sam radio uviđaje, brate, skinuo ljude, svešala, skliko, kad izgazi auto i tako dalje. Mene je zanimalo zašto se dešava zlo. I pazi, ta radoznalost me odvela među zvezde. Da pronađem, i našao sam odgovore za recimo 98% stvari koje su me zanimale i na taj način pomažem ljudima da prihvate odgovornost za sobstveni život, da im objasnim u kojoj oblasti moraju da prihvate. Jednostavno, da im neće ići... Imamo samo Dušana. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, izvolite. Halo. Učesnik emisije, i zamolila bih vas sve da se malo urazumite, da se upristojite ovi gledalci, ovi vaši gosti. Oni se međusobno svađaju i malo prikazuju kako su svi puni znanja. To mi gledalci kad gledamo sa strane, to je tako tužno i ružno. A recite mi samo, imate neko pitanje? Ovo je gospodin u belom, on je najpozitivniji od svih ovih. Dobro. I zašto se svađamo? Svađamo se, ali ne možemo da istrpimo ovo ponašanje njihovo nekulturno. Ne može voditelj da ismiri kao da su došli u džunglu, a ne u televiziju. Ne, gospođo, ne bih rekao tako. Mislim, to je tako tužno, verujte. Mogu samo nešto da vas pitam? Na početku smo počeli priču o tome izvini. Jel se izvinete ljudima kad... Ja se izvinjam njima što su tako disciplinovani tu. Da, izvinjavam se svima vama što sam morala da vam kažem istinu. Ne, ja ne mislim da samo su... Divni ste, ali dajte nama pravo gledalci, onda vam postavio neko pitanje. Izvolite, postavite. Ako sam rođena 26.12.51. da mi kaže nešto ovaj gospodin Veličković. Pa ja sam jako nekulturan, gospođo, i odbiću vas. Ja, hvala vam puno. I izvinuću vam se, ali neću da vam kažem zato što ste me ispivali na pasija kola. Šali se, žena se znaje. Ja ne znam zašto. 26.12. Pa dama je jarac u horoskopu, jarčevi su inače dobri, nego je u trenutku možda tako osjetila. Jesmo malo možda bili neprijatni. Ne, gospođo, da vam kažem, ova godina... Lepo što se smete, prvo. Ova godina vam je sigurno... Ne. Recite samo još jedan datum zbog toga da imamo numerologa, da vam kažem. 26.12.51. Recite mi nešto, molim vas. Ne, ova godina vam sigurno nije bila laka u životu. Imali ste neki problem, morali ste da se možda zdravstveni ili nešto vezano za neke nekretnine ili neke papire, ali rešit ćete to do 31. decembra, znači u narednih mesec dana ćete rešiti problem koji vas muči. To vam garantujem. Gospodjo, vrlo lepo što se stalno smijete. Znate šta, mene interesuje zdravlje. Ja sam rekao da vam je ova godina bila za zdravstvene probleme.
Čini ste vi, gospođo, tako veseli? Umete da se smete? Ja vesela sam zato što moram, inače mnogo sam tužna danas bila, bila sam na groblju, verujte, teško je. Ali verujte, evo reći vam i Neđovi ostali da smeh vi kao psiholog... Eto, Neđa je jedino pozitivan, svi... Nemojte, opet vi! Jedino ne. Vama se Neđa sviđa. Neđa je jedan belosvetski šarm, da vam kažem. Na Neđin šarm, pazite, nisu imune mnoge svetske lepotice. A dobro, danas je takav dan. Jeste, danas je tužan dan, verujte. Ali ja nosim crno, moram da nosim. Zato što sam u žalosti, ali... Ajde malo da se nasmijemo i na tužan dan. Kaže, sedi momak u jednoj kafani, onako tužan. Kaže, šta je, kaže, danas su zadušnice, svi imaju nekome da odu na groblje, ja nemam kome. Danas je toliko težak dan bio, verujte mi, taj uran toliko pokazao svoju moć i silu da nemam reći. Gospodjo, svi smo mi danas normalni ljudi bili na groblju. Zato sam moram da se uključim, jer mi je bilo mnogo potrebno da s nekim komuniciram. A ako smo vam pomogli malo, onda smo dosta uradili. Gospođo, i ja sam bio na groblju, i to 150 km od Beograda, vozio sam ko manijak i kad nekog isečem kolima, kad žurim, ja samo kažem ovako, izvini, i najmoćnija reč na svetu, i svi kao ono, u momentu, kao okej. Najmoćnija oruđe na svetu nije ni pištolj, ni... Ja sam broj 9, lični broj 9. Pa mi interese... Evo imamo numerologa zapravo. Da je to najzvaniji broj u numerologiji. Ne, vi ste 279, gospođo, vi ne znate dovoljno da bi sami sebi... Moj broj je 279. Znam ja, sve sam savro. Ajde sad idemo da imamo numerologa. VSRS. Molim? Ali devet, ja moram da kažem isto nešto, da morate da se čuvate, jer devetka privlači đavole. Devetka je toliko humana, svi su oko nje tako surovi. Ne, ne, vi ste dobri, ali privlači loše ljude. Jer ja vidim da ste vi jarac, jarčevi su dobri, nosite očeve gene, vidim, osjećamo, dobrog ste oca od fine majke, ja to osjećam po energiji. Ali kažem da se vezuju đavoli za to. I obično devetka mora da se uvijek čuva, jer na kraju žena ostane sama. Mogu da spitam nešto? Uvijek sama. Sve nešto da spitam. U kabali to nije... Aj sad ne objasnite. Da, morate se malo pripaziti. A što tiče zdravlja, duga životna crta, nemojte se brinuti. Vidi neke kontrole na lekara. Samo malo. Mogu li ja da reći? Izvolite. Svi se ide, imate nekoga ili tako, da ga ispoštujete i sve. Kaka je vaša priprema da idete, da posjetite, da se s nekim ispričate na groblju, da se emocije vrate i sve ostalo? Da, da. Dobro, to je olakšate dušu i sve. Da, i se ispričam da olakšam svoju dušu da bi... Ne nosite ništa, ne nosite bijeli luk, ne nosite vodu da operete ruke poslije. Operam ruke, obavezno. Cipele operete, unosite negativnu energiju. Da, da. Ovo je dan vještica bio nedavno. Pusti, to nije bre u zvuku pravoslavlja, nemoj molim te ovo. Da vas pitam šta još da uradim za sebe, sad ću vam da ne potonem do kraja. E sad vi zaštite sebe, da budete pozitivni. Posle toga bilo lijepo da odete u crkvu, upalite svijeće. Ne samo što ste na groblju upalili, upalite i u crkvama. Jer vi ne čujete više, gospodine. Za prijatelje i za neprijatelje, za uspokojene. I vidit ćete da će vam biti lakše. Kad noćom spavate, doći će vam neki odgovori, na primjer, ako stavite hrane na bijeli tanjur koji je ta osoba kojeg vi poznate ili te poznate, razumijete, oni će vam reći vašu sudbinu. Ko će reći? Izvini. Pa to je normalno. Na bijeli tanjur stavite graha, zrnastoga... Ko će da kaže sudbinu, čovječ? U snu dođe njeni rođak ili taj koji je došao tu. Tako ima otkup u zdravlju. Možda me plašiš, bre, treba spavam večera. Nije, nemaš za šta plašiti. Tačno ti rečeš šta ti... Oni dolaze, pa ti se plaši ili ne plaši? Vampiri dolaze i mnogi, ja o tome mnogo znam. Ali eto, zašto vampiri dolaze? Pa vi zazivate. Koji vampiri, bre, nemaj to već đavolovi vampire, bre, ozbiljno plašimo narod, bre, šta? Pa ne plašiš se ništa. Pa jel ti dođe, neko se uspokoje, dođe ti kuć. Zašto dolazi kuć? Pa meni nikad nije došao čovječe. Pa dolazi zato što se ne dužuje. Nisi vidio, nisi vidio. Pa koliko ljudi nas radaju kad se vraćaju... A gospođa je još na telefonu. Izvolite, gospođa. Samo ob telefonu ovog gospodina u Belome, kako se zove, ne znam sebe. Nedeljko, nedeljko, recite, šta ste li da pitali? Na neke savete, ako mogu dobiti telefon ovog gospodina koji je u Belome. Gospođo, ostavite vi vaš telefon pa ćemo se javiti da ne govorimo javno, ne znam. Da ostavim svoj telefon redakcije, ili tako? Jeste, da ne bude da navale postoje na čoveka.
puno vam hvala. Ja idem za Ameriku, sad ima onda kad se vrati kraj mjeseca. Ova me, žena, moram vam reći, zaista me oduševila. Ona je otišla, znala da treba otići na groblje, ali taj smeh je ovaj... Taj osmeh je vrlo bitan. Evo da malo smo tebe zanemarili. Nema vas. Samo da čujem izvini. Ja ću da nastavim priču. Izvini, molim te. Smo rekli da danas izvini, da je ključna reč. Da. Bez obzira što je gospođa ovako akcija dala na gospodina u belom, verovatno to belo delo širi pozitivnu energiju, mi smo ovako se ucrnili, ali dobro, okej. Hoću da kažem da malo se nešto pogledala sad dok je bila na liniji, bez obzira što nije htjela da čuje numerologa normalno, ja gledam koliko je ona stvarno mnogo pozitivna žena i koliko je mnogo emotivna žena i koliko ima, vuče te neke kodove, kažu, ovi kodovi, ja mislim da će Duško da se složi sa mnom, nemoj molim se da kažete ne složam se, kaže kad bi postojao raj na zemlji, osobe kao ova gospođa što je, ona bi imala svoj raj. Da svi budu pozitivni, da svima bude dobro, da svima onako što kaže da nema bolesti, da samo sreća vlada ovom planetom. Takva je ova gospođa. Upravo je rekla da ima neke bolesti, a to je rekla sa osobom. Ima bolesti zato što, evo Dušan je malo to nešto i prokomentarisao s obzirom da su aspekti njeni dosta složeni i teški. Znači, sve to nešto što je akutno, što gospođa nešto vuče, sada se nekako u ovom periodu još više aktiviralo. To se samo čisti. Bolest je mehanizam čišćenja duše. Bolest nije kazna. Ja moram da kažem i da pozdravim sve moje drage prijatelje koji me gledaju, a danas su me videli na groblju, u Bačkom Magliću, naravno. Ja sam srećan kad odem na groblje. Ja volim da idem na groblje, jer tamo sve znam. Sa svima sam bio u dobrim odnosima i sećam sam što sam uopšte imao takve roditelje, kumove, prijatelje, tetke, ujne i sve one koji su sahranjeni na tom groblju u Bačkom Magliću i te moje ljude koji su me naučili da budem čovek. Znači, ne možeš ti da glumiš ludilo u jednom malom mestu gde te svi znaju, znaju ti mamu, tatu, babu, dedu, sve moguće, nemoguće i ti moraš, hteo ne hteo, da se vladaš po nekim pravilima, nauče te jednostavno da budeš čovek. Znači, bez foliranja. I te vrednosti prolaze svugde. Ja sam srećan zbog toga što sam te ljude imao u životu i stalno se molim, nisam prošao ni pored jednog groblja u Nemačkoj, kamoli kod nas, da se ne prekrstim i ne pomolim Bogu za te duše, da ih blagoslovi i useli u rajska naselja. Ja to volim, sad možda je to nekom neobično, ali taj svet ne postoje živi i mrtvi, postoje ljubav prema onima koje smo upoznali u životu. Drugo, ovaj Beograd, pa tu su... generacija, evo sad ovaj Trg Republike što se kopa, ne znamo koja kapija, koliko generacija, koliko hiljada godina se smenjuju ljudi ovde, koji nemaju potomstvo. Ja uvek upalim sveću za ljude koji nemaju koga da se pomoli za njih. E, ja se za njih molim. Čak i za nevrijete, je li tako? I ja od tog sveta dobijam ekstra, mega, giga, pozitivnu energiju, jer sam u to ubeđen. Jer mene sa tim svetom povezuje ne strah, ne briga da li sam stao, da li sam ovo, da li sam ono. Ne robujem pravilima, ni u čemu. Ja sam odolija, kršim pravila, sva moguća i nemoguća. Jer umjesto tih pravila se trudim da nekim razumevanjem, poštovanjem i ljubavlju apsolutno to neutrališem. Je li ovo u redu, neđe što priča? Ovako, to je njegov aspekt gledišta, razumiješ? Kad bi mi pitali zbog čega ljudi... To je tvoja ličnost. A šta je pogrešio? I lijepo je to i ja se prekrstim pored groblja, pored... To je obaveza. Tu je duša neči. Apsolutno. Kažeš mrtvi. Nisu mrtvi. To je samo drugo stanje. Ja sam rekao pokojni. Pokojni. Upokojni. I te stvari. Zašto se može liječiti sam sebe? Ljudi mogu da liječe ako je neko uspokojen, vežeš ga za krst noćom i tako. Nemaš se ničega bojati. Češće objasnimo. Ničega se nemaš bojati kad ideš kod svoga. Ja sam u piramidi poslije egipatske, završavao sam to, tradiciju, kako ćeš, običaj. Znači, mi smo, koji smo uspjeli to, morao si prespavati u piramidi. Ja ni bez ikakvog straha sam ušao unutra, jer nisam došao da uznemirjam nikog. Šta sam govorio? Bez ičega. Mnogi su... Nisu se iskreno pokajanje, ti ne može dati negativnu energiju ili znati želju. Ovo isto čuvari u piramidama.
Ja te stvari... A ko dozvoli tamo da se spava u piramidi? To im ne vrlo? E, pa to samo su... To je egipatska magija preko 7000 godina. A ne, ko dozvoli da možeš ti da odješ? Dozvoli se to sve. Oni imaju svoje običaje. Mi smo... 2 godine sam bio tam prvu godinu, pa isto mišao ponova. Noćom smo izlazili u pustinji, a danju smo bili tamo. To je jedan grad ispod pustinje. Ispod pustinje? Ispod pustinje. O Kleopatri je drugi mit. Ali o Kleopatri ima sasvim druga priča i to je tamo gdje ona bila. Nije se nju zmija ugrizla ni otrova. Zmije neće napad. Zmije se liječe i pomaže. Ja dobro znam. Je li istina da ona imala hram samo za svoje ljubavnike? Za 300... Pa znate šta? To je lična želja. Što je? Zašto bi neko patio? To je pražnjenje i dopuna energije. Pa ne, ali patili su oni, 300 njih, ne možu dođu na red. Koji ne mogu doći? Pa evo vi. Čekaj, Kleopatra sama njih, 300 ljubavnika, hram za njih. Da govorimo, ko ne voli pse i životinje, taj za mene nije čovjek. Znači što sam ti ja rekao da ne smije pas da uđe u studiju? Pa dobro, takav pas i nema ga. Taj je bio na snimanju filma što su iz Hollywooda došli sa mnom i o magijama bio. To nije običan pas. Nego? Vidiš kak je lijep i sve. Dobro, a šta recimo da nestane svetlo i skoči pas na mene jer se uplašio? Pa zato imaš vlast. Ja imam vlast na njim. On je moj. I on mora da sluša. E sad, to je grad gdje sva tradicija, svi običaji Egipta su tu unutra. Od knjiga, od svega. Niko ne zna koliko je. Kako se zove grad? Pa to je ispod pustinje, ne mogu reći, ali znam te odvesti. Kad izađeš taj... Sve da znaš, Vanja. Kad izađeš tu, ne možeš da se vratiš na taj ulaz, zapamti. Jer pjesak se zatrpa. Uvijek se drugi izlaz ima. Znači, ne mogu da... Ja da godine bacam kamenčiće da mogu da se vratim. Pa možeš ti vatati, dobro, možeš i kukuruz, ali ptica ide za... Pa to se ti kaže, ne valja mrna i kukuruz bacati. Kaže, koga izabra? Ona izabra. Evo vidiš, jesi vidio... psa, ženku, kad se dolazi do parenja, ja kažem, ali bi volio da me neko voli ko kučka. A ovi kažu, ti si lud. Pa nisam lud. Jer kučka, kad se pari s jednim, ona legne, a mogu kerovi oko nje koliko hoće, nikoga ne dira. To je najvjerojatnija ljubav. Jer smo gledali svi. Je li tako? Nisu, ja ne volim. Kad, ikad ja ne drugi volim da virim nikome ovaj ljubavne. Ona ga je izabrala. Tako i žene izabiru. Nikad mi nismo nikog izabrali. Razumiješ? E, možemo sam pustiti malo reći da damo nekom drugome. Jer ovo je istina psiholog. Možemo dome psihologije. Koliko ga bira? Da. Pa dobro, psiholog. Ove, ja se izvinjam, mi smo, izvinjam se svima, napravili mali propust. Jesam. Ja jesam završila ovdje u Beogradu, diplomirala psihologiju, a propust smo napravili, nismo spomenuli da se 26 godina profesionalno bavim astrologijom. Da. Činjenica na koju sam između ostalih vrlo ponosna, urednik sam sajta astrolog.com. A sljedeće godine, 20 godina postoji taj sajt. To je prvi sajt na prostorima ex-Jugoslavije. Astrološki online magazin koji ima posjećenosti preko 400.000 posjetilaca mjesečno. A na tu temu bih isto mogla dosta dugo pričati. Happy televizija prenosi dnevni horoskop sa Astroluka, što isto valjda nešto govori. Imala sam razne saradnje sa časopisima gdje su se objavljivali razni tekstovi sa pomenutog... Mi smo se upoznali časopisu tajne, je li tako? Naravno. Pre 26 godina. Naravno, da. Tako da ne bih prosto da napravimo tu vrstu propusta. 26 godina se profesionalno bavim astrologijom. Naravno da mi psihologija mnogo znači i pomaže. Prvo, trudim se da vodim neku svoju mentalnu higijenu, naravno, da negujem svoju mentalnu higijenu. I naravno, kao što posebno zna gospodin Dušan, jako je važno kakav je ko psihološki profil kad se pogleda slika natalnog horoskopa, zašto se predstavljamo na način na koji se predstavljamo, kako nas doživljavaju ljudi. Malo prevesna spomenu za vas, gospodine Vanja, rak, pa to je nešto ne baš tako simpatično, recimo. Skeptik. Dobro, ja sam ponosna. Pa sam apropo sebe rekla. A ja sam ponosna na svoju astrološku kombinaciju, a pri tome ne smatram da sam narcisoidna osoba. Jako je važno koju astrološku kombinaciju ima žena, koju ima muškarac, što gospodin Veličković odlično zna, da su neke kombinacije sjajne za muškarce, neke za žene više.
Naravno, zbog energije, zbog potencijala koje imamo, zbog okruženja u kom živimo. Da li je to Balkan, da li je to Srbija, da li je to Amerika, da li je to Afrika, na primjer, i tako dalje. Pa nije sve isto. Pa nije isto, ja ne razumijem. Recimo, Banja kao rak i ona. Zamisli da žive u Americi, u zemlji koja je rak, napravljena 4. jula. Pa to je, kad je neko rak i ima neku dobru planetu, Jupiter u raku, samo treba da dopliva do Amerike i sve reši u životu. Ako je rak lav, šta onda biva? A onda će se udavi na pola okeana. Ja sam znači, ne treba da pliva ako je rak lav, nego treba da je avionom ili brod. Daleko je Australija, da, pliva i stina daleko je Australija. Evo, idemo neko uključenje. Dobar dan, izvolite. I ja rak lav. Dobar dan, izvolite, gospodin. Dobar dan, hvala što ste zvali. Imam jedno pitanje. Za? Iz pustog dana rođen. Za sve u studiju, ako može da mi kažu, imam unuku, pa me interese njeno zdravstveno stanje. Rođena je 95. godine, 4. aprila. Ali vi ne znate njeno zdravstveno stanje? Je li idete kod lekara? Pa nije dobro njeno zdravstveno stanje, zato me interesuje nešto da mi kažu. A da li su vam, da li to dete, da li su roditelji zajedno njeni? Njeni su roditelji razvedeni. Pa znam. I zato dete bolesno, zato što je emotivno prazno. Ali ja ne bi se mešala u zdravlje. Zato što je dete, majka je imala problem na porođaju sa njim, roditelji razvedeni, nedostatak ljubavi dovodi tu do problema. I dete je inače rođeno kao jedan psihološki profil koji je sklon depresiji. Tako da tu može da se pomogne i to dete će da živne ove godine do kraja. Nešto će da se desi, nešto će da pokrene tu njegovu pozitivnu energiju, može čak da bude ljubav. I to dete treba da živi u inostranstvu, inače ovde, što bi rekli, otpada. Zašto? Čekaj. Ovo je nešto kao ova nezdrava sredina, sad ja moram da te pitam. Ma ne za to dete, bre, Vanja, vidi. Pa svako ima svoju liniju sreće, bre. Neko je rođen da živi u Americi, nego tamo ne... Pazi, retki, mislim, ljudi koji tragaju za svojom srećom, nađu sreću. Ova gospođa je pitala za unuku. Ja kažem za unuče. To unuče je rođeno da živi van zemlje u kojoj je rođeno. Ako je rođena u Srbiji, preko. Ako je rođena... Recimo, kažu ljudi, ja kažem, ti si rođen da živiš u inostranstvu. Kaže, pa jesu rođen u Hrvatskoj. Pa tebi je u inostranstvu. Tako da, simbolika čuda, evo moja koleginica... Da li dijagnozu ima to dete? Ne, ne, vidi, moja koleginica sad rekla... Mislim da nema smisla pitanje dijagnozu. Ja sam pisao... Ne, da li ima? Jer ako ima, šta mi imamo tu da kažemo? Mogu da završim? Ne, ona vjerojatno misli šta će se dogoditi. Čuli smo o sajtovima. Ja sam pisao, bio urednik Bliz žene horoskop. Znači, časopis koji je išao, ja sam pisao od prve do zadnje strane. Znači, od 60 strana ja sam pisao 55. Prema tome... Znači, bilo je raznovrsnih tekstova. Ne, nisam pisao kineski horoskop i nisam pisao neki I Ching. To se ne razumemo to. A sve ostalo sam pisao vezano za astrologiju. I škola numerologije, astrologije. Ti si strašno isplativ, bre. Ja sam rentabilan. Cijelu novinu pokazat ću ti. Tako da, opet hoću ti kažem da smo mi ovde, gospođa, 25 godina se bavi profesionalno. Ja tu negde, razumeš. Sad nisam brojao tačno godine, razmislit ću pa ću do kraja emisije da saberem. Ali hoću da kažem, recimo, ne znam da li je gospođa na vezi? Da. E, jeste me razumeli? Da li se uklapate u ovu priču? Pa ne znam šta da vam kažem, njene su roditelji razvedeni, ona je samo imala godinu dana. A to je nebitno koliko ima dete godina kad se roditelji razvedeni. 95. godište, 23 godine devojka. Ali, pazi, taj razvod kad je neko mali, pazi, to je razdvajanje, dete ostane. Raste bez jednog roditelja. Pa to je katastrofa, to je, pazi, jedan emocionalni slom. Oni misle, dete malo, pa ne zna. Pa dete ne da oseti. Kao, recimo, kad je Neđa malo prepričao za kerove. Kerovi vide auru. Psi vide energiju, zato na nekog laju, na nekog ne laju. Psi vide crno-belo, a u boji samo auru vide. Tako da oni su najbolji detektor ko je kakav čovek, razumeš? Kao i mala deca, tako da oni jadnici dožive takvu sudbinu, pazi, za godinu dana se razvedu roditelji. Jednostavno, to je izgubljeno dete u vremenu i prostoru, još pazi, zavisi kako roditelji nastave da žive posle razvoda. Ali čim su se razveli, znači tu nema nešto pretjerano komunikacije i nema onog izvini. Koji nađu dobru vezu, znači onda su dobri roditelji kad su razvedeni. Ima i takvih slučaja, ne može se reći. Ne, takvih ima, ali u ovom slučaju to nije tako. Evo, gospođa može da potvrdi. Djeca to znaju da koriste. Ko, deca? Djeca mnogo. Djeca su pametna, nije to problem. Znači, kod majke druga priča, kod oca druga priča. I manipulišu, kupuju ljubav od jedne i druga. A to se dešava, to je... Kupuju i kad nisu razvedeni roditelji.
Ne, ja ne verujem. Ljubav je nemoguće kupiti. Ljudi kupuju neke stvari misleći da kupuju ljubav i pokušavaju detetu da zamažu oči. Ljubav je isključivo toplota tela roditelja. Ko se tu nije ugreo preterano u krilu svog oca i majke, ko nije spavao između njih, ko nije, znači, fizički kontakt je ljubav. A ne to, ja te volim, mobilnim telefonom iz Afrike, ma kakva ljubav? Energija, ako je dijete bolesno, pa kad staviš između roditelja, jest. Svaćaš. Ali zavisi, samo malo. Ako je, na koga je dijete? Čim vidim dijete, ja znam kakva je majka. Kaže, vidiš, ćer, znaš kakva je majka. Ali to nije znak. To ne mora znači. Čije gene nosi? Stabilnost je sve. Prije je bilo, dovedi pa zavoli. A sad, družite se, želja za posjedanje i nema ništa od toga. Razumije? Znači, ne gledaju genetiku, ne gledaju dobrotu njihovih roditelja, njihovo poštovanje i sve ostalo. Ja znam, ja sam na selu bio. I tačno smo znali koja odgovara. Mislim, u tima sam vodama davno. Ja kad sam dijete vidio, kad sam sa babom porađao... Kako koja odgovara? Nisam te razumio. To kad se bira devojka za brak, to hoćeš reći, kome odgovara? Aha. E, pa onda dođemo u pregovarači, roditelji. To, je li tako bilo? Kako se zove to? Navodađe? Znači, provodađe. Dođemo kod... mi smo se zajednice, živili smo u zajednici, sad ta zajednica prati kakva je, da li je poštenoga roda, da li je ovo, koje imaju gledaju mane. Bolesti u familiji, ili tako? Ako je neka bilo, obilježena, se... neki nedostatak fizički ima, to je Bogom obilježena. Tu nećemo tako. Ne, polako. To je za nekoga drugog. A dobra te... roba ima svoju mušteriju. Ne bih žene nazvao robom. Ne. Kako god govorite, čak i kao metaforu ne bih dozvoljao. I šta je? Znali smo da je neka žestoka bila. U kom smislu? Pa agresivna ovo, ono, i htjeli su da je u domu. Čekaj, ovo, ono, šta žestoka, u čemu? Nasrtljiva. Pa ne govorim o ljubavi, jer nije imala iskustvo. Došla je nevina. A, to... Ali, u naravi je bila žučna, imala je, pogotovo ako imala viška muških hormona, zakolejanje zubima i odere za 5 minuta i tako. Znači, a i može da povuče, to je dobro na celu. Sad, šta se to radilo? Znači, svekrva je treba srediti, ili ona će svekrvu. Onda svekrva... Pošto mlada dođe, mora noge svima prati. Znate pitanje što je. Možda da zapamtite svi da je stao, pošto moramo da igramo na srećne reklame. Zapamti, dakle, dolazi u kuću devojka za koju nismo sigurni da je baš sve u redu. Tako? Polako. Dobro. Idemo na srećne reklame, da malo mi spružimo noge i onda nastavimo. Uzmemo neku kintu, brate. Emisija Posle ručka, pošto gledalci, ako ste te sad uključili, ja mislim da ćete uživati kao što su uživali oni koji su do tada bili. Evo, gospodin Neđo Dražić je počeo jednu priču, do duše vezane za selo, je li tako, Neđo? Da. Kad dođe, kako se to zove, mlada u kuću, je li tako, za koju nismo sigurni baš da zasluži onoga od koga je došla. Tako, je li smo to bili? Pa jeste tako. Mlada je po običajima hercegovačkim, kad god dođe u kuću, pere noge. Kome, bre, pere noge čovjek? Po njegovom ocu, njihove braći, mužu. I sebi. Ali svekrvi ne pere. A sebi ili ponekad opere? Ne, svekrva je... Ne, sebi, ona, mlada. Svekrvi depilira noge. Opere noge. Mora i da izdepilira. Pazi, to je takav običaj. Dobro, ajde, nije to tako bilo. Koje malo dlakavije. I onda tu vodu ne baci. Dobro. Nego ostavi sa strane i kad sa svekrvom kuva supu, skuva supu i svekrva, svi ostali muškarci je slušaju. A svekrva reži i ne daju na mladu niku. Nisam te razumio. Onu vodu u kojoj su prali noge od kuva supu. To i dan danas radi. Šta? Doduše mi ne znam šta kuvar sve uradi kad smo u restoranu. Šta ubasi u čaj? To je magija, to je visoka magija. Pa nije, to je samo energija u drugom stanju. Pa magija je energija. Daj ti neko, nek ti nokte odreže, nek ti isturpija to i samelje to i staviti u kolač ili nešto, ti poludiš za njom.
Ne daj Bože. Pa ne znam, nisi svjestan toga. Ja ne govorim o sam. Ja sam zadnji put poludeo za mojom ženom, čovječe. Možda mi to radilo. Moram sve da proverim. Pa dobro, ja. Vidite, ima sam gdje su nokti uređeni. Morat ću da vratim film unazad. Ja moram ili malo... A dosta primjenjuju, okupaju mačiće koji nisu progledali, iskuva muž u supu i on ništa ne vidi pored toga. Samo vidi nju i to je dobro. Da li ja mogu da se dovežem na ovu temu? Ali kao psiholog ili kao... I kao psiholog i kao astrolog, naravno. A dobro. Pre 26 godina pričala sam više puta, pa se sad izvinjavam ako je neko već čuo ovu priču. Kada sam prvi put upoznala svog supruga, znači bukvalno do tada nismo znali jedno drugom ništa, dao mi je svoje podatke rođenja, uradila sam u horoskop, nismo se upoznali zbog horoskopa i astrologije, upoznali smo se zbog nekog poslovnog dogovora, radi u BK kompaniji, trebalo je nešto da se sponzoriše tad u to vreme. I sad, kao škorpion, veoma radoznao, nije problem. Ja sam, malo pre sam spomenula, rođena i zadovoljna svojom astrološkom kombinacijom znak rak, poznak škorpion, mesec u ribama. Moj suprug je inverzija, škorpion, podznak rak, mesec u ovnu. Alal verađen. Prepoznali smo se energijama. To je sad apropo sve jezik simbola oko nas, zaista. Samo što mi ne možemo da naučimo različite jezike i nije potrebno da ih učimo, da bismo umeli da iščitavamo kao znakovi pored puta, Andrićevi recimo, onoliko koliko upoznamo neku oblast, neko znanje, neku nauku, koliki potencijal imamo, koliko se time bavimo, a koliko god potencijal veliki da je i da se celog života nečim bavimo, naravno da ne možemo sve da znamo ni blizu. To nije lažna skromnost. Iako se bavim 26 godina ovim poslom, svesna sam toga da malo toga znam, a ogromno je moje neznanje. Naravno, u ovoj oblasti, u drugim oblastima kojima se ne bavim tek. Znači, mi smo tad, na osnovu slike njegovog horoskopa, ja sam mu vrlo hrabro rekla, ti si moja druga polovina. I on se koliko dana poznanstva? I on se uplašio, verovali ili ne. Uplašio se? Pa dobro, to je sad psihološki ono moment muškarci. Nije stijela supu od mačića, žena. Ne, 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 oprani. Od opranih mačića, ne, čekaj. Ne, ne, supu od mačića. Sve je to dobro. Znači, idete na seminare, idete na kongrese, dopunjavamo se, čitam u novinama nešto. Dokle je šta došlo? Ili da u toj priči poznate sebe? Tako i mi isto koji smo, pošto živi u Americi, najpriznatiji sam šaman, ali mi svake godine imamo... Gde si najpriznatiji? Moram da vam objasniš, gde si najpriznatiji šaman? U Americi. E, ovako, skup vraća 70.000 koliko hoće ili Zulu plemene i ti demonstriraš svoje znanje. A gde to? Ne znam. Pa imamo mi skup, bilo je sad u Kanadi prošle godine i tu sam osvojio. Prvo mesto. Skup ljudi koji to... misle da znaju, to su duhovni iscijelitelji plemena. Jel znaju ili misle da znaju? Ne, ne, ne. Oni znaju. Sad ne znaju koliko čovjek zna. Ako samo pratiš svoju tradiciju s koljena na koljeno, ti si, do ovdje ti je vidokrug. Znači, ne vidiš dalje. Ali ako se družite, sad demonstriraš ti svoje znanje. On svoje... A svi mi prepoznamo ko šta vrijedi. I mi ga između sebe biramo ko je najjači. A koja vrsta znanja to kad pričaš tako? Duhovna znanja. Naprimjer, dođe čovjek do 10 sati, mrtav je. Faktički ti ga možeš izvući. E to ne znate. Kad vidiš da mu duša izlazi iz tijela, kako mu ne dozvoliš da mu izađe? Da je vratiš nazad. Da je vratiš nazad. Možeš da vratiš. Jednostavno. Vrisni. Molim? Deru se ljudi. Naprimjer, ako nekoga nema, gubi se sve ono, vidi da mu vjetar ili nešta ili neka silueta izlazi iz njega. Vrisni i lupi ga u predijelu srca. Ti ćeš ga vratiti. A mi drugčije to radimo. Naprimjer, nikad duša čovjeku ne može izaći ako ima slavuja. Molim? Ako nema, imaš slavuja kući. Gdje? U kući? U kući. Znaš, je li ti ovo neko ima prodaju slavuje ovih dana po Beogradu? Nema. Ili ako ne živiš na slavujevom vencu. Da. Ima slavuje... Ima slavuje vencu. Držiš ga. 100% ne može da izađe duša. I to.
To sad prepisujemo ovima što su bolesni. Da ne bi ispustili plemenitu dušu, nađite plemenitu Slavuja. E sad, možeš ti njemu do 40 dana vrati dušu. Zašto se kaže 40, ako ga možda se povrati? Kažu, ne može, on je gotov. Ne, nije tačno. Zašto je bilo uvijek 48 sati da on odleži? Ko? Ako se bilo koji se uspokojio, nikoga nije sahranjivo. Tako je. Je li tako bilo? Je li može da se povrati? A mogu nešto pitati jednostavno? Ja vam govorim ono što znam i što radimo i što može. Ja pitam nešto ovako znatiženo. Šta može, po tome mi bi svi živjeli milion godina? Pa znate šta? Tako, ako možemo svi da vratimo. Može bar pola miliona. Čovjek živi... Pa ja ne znam kako sad duša ima veze sa ovom temom. Zato što nismo... Mislim da smo mi malo zglajznuli sa... Mi smo svi duša. Mi smo ovako. Dobro. Vas dvoje ćemo dostavimo. Govorimo nešto što ti može u životu trebati. Ovo možda ti zatreba. Kao Lane Gutović. Kaže, ne znam što si nam pričao, ali možda ti da se zatreba. Pošto imaš viška muških hormona, da ti odmah kažem, ja te samo posmatram. Ne ulazim u tvoj posao, puna si vode. Čekaj, što to znači? Nisi zdravstveno dobra. Naduvana skožaba. Nemojte, ljudi moji. Slušaj me dobro, povedi računa o sebi. Ne postoji čovjek koga ja ne vidim da ne znam što je. Tačno znam. Ne treba mi niko reći. Donesi mi njegovu kosu živu, jaku, tačno. A kakvu vodu imam? Nemam vodu, gospodine reći. Imate, imaš, otičeš. Nemam ništa vodu. Koleno imaš. Nemam ništa. Pogledaj ruke, aj pipni ovako. Aj pipni da vidiš kad se vraća. Nemam problema. Ne moraš se bojati ništa, to je u tebi. Ne, ne, pa ne plašim se ja, ali nemam problema. Ali jesi, tačno. Imaš muški hormona, naduvana si. Davno si muški hormona. Kako naduvana, nemojte molim, to je zabranjeno. Mi radimo ovdje alkotest, narkotest. Da pitan za ovo naduvana, na što se to odnosi? A šta ste vi, gospodine, ako ja imam tako to? Šta ja vam za vas da kažem? Vodolija. Ajde, ti si prorok. Kako misliš, zdravstveno stanje? Ne, ne, šta ja vama da... Pa ja ne razumim se u zdravlje. Ja ne znam šta ste vi. Šta ste, čime se vi bavite? Ja vas malo što spitam, jeste prorok, beli man? Nisam, ja sam lekar. Hoću da, samo da vas pitam nešto. Kakve veze ima sa zdravlje, duša, ovo, ono, sa našim poslom? Kako nema, ja ti govorim da povedeš računa da traješ. Vi mislite da vi možete lečiti ljude? Ja ne mogu. Vi da lečite ljude? Nemoj, molim. Ne, stani. Oprostite sa što vas pitam tako. Čekaj. Ja mislim da niko od nas prorok ne može lečiti ljude. Kao holistik doktor mogu dati savjet. Medicina liječi, a ovo je dopuna. Tako je. A duhovno liječe najljepše liječenje na svijetu. A zašto je duhovno? Odi posjećuj Božje hramove. Napunćeš dušu ljubavlju. Možeš širiti, ne šuvenut kao cvijet. I tako. Ja moram psihološku samo jednu odrednicu da kažem. Ovako, sposobnost čovjeka da voli zavisi koliko je ljubavi u životu primio. I zbog toga je jako bitno da se nadoveže na ovu gospođu što kaže razvedeni roditelj jedno, drugo, treće. Ta ljubav je jako bitna. Međutim, niko je nije dobio dovoljno. I upravo ovo što gospodin Neđa priča, odlazak u crkvu, hram, razumevanje, potraga za tom univerzalnom ljubavlju koja se zove Duh Sveti, Bog, univerzum, Allah, Buda, nije bitno kako. Upravo to je nadoknada. Znači, na taj način mi popunjavamo rupe koje su napravili roditelji zato što su bili strogi ovakvi, onakvi. Mene kad je mama, kad sam rekao mojoj mami da me nije volela, ona kaže, sram te je bilo. Pa nas učili, kaže, deca se vole dok spavaju. Pa ja sam se šlogirao. Znači ona dok sam spavao, ona me volela, a kad sam se probudio, tu je radila kajiš, motka i tako dalje. Ali ona je uspjela da napravi čoveka od mene svaka joj čast. Zato kažem, jako volim kad odem na groblje, da se zahvalim tim ljudima što su mi ulepšali život, razumeš me. I one što sretem na groblju, su sve moji prijatelji iz detinjstva, tako da veliki pozdrav, dragi moji, vi znate na koga mislim. Molim se, ona se izvije... Božje hramove. Znači, mi svi posjećujemo Božje hramove. Mi ostavljamo pozitivnu energiju, a negativna energija ide u središte zemlje. Možeš da se moliš. Treba da se moli. Zato je crkva da se mole ljudi ne samo za sebe, za svoje najbliže, za prijatelje, neprijatelje i sve ostale. Je li tako? E sad, pošto šamani i to sve, mi imamo neke druge bajalice. Isto je dozivanje pozitivne energije. Ali pojitelju će poslije, hoću da malo porazgovaram sa Vesom, pojitelju će poslije ovaj veze pravoslavlja u kojem Vesom pravoslavci i ovoga u svemu što pričamo. Završio sam teologiju, možemo i o tom pričati. Pa dobro, što ti završio, to nema veze, to je malo mnogo. Ali pričamo, Vesna... Znate šta, sad kad bi svako pričao o tome koliko zna i šta zna i da se lično promovišemo, ja mislim da bi trebali ovdje, onako što kažu, jedno pet emisija da spoje. Ja ću da se nadovežem samo na početak emisije, Vanja, kada ste rekli, da li ova emisija, naša lična
ajde, promenaža, što kažu. Ili smo došli ovde malo da uveselimo ljude i da prenesemo neku pozitivnu energiju. Naravno, ovo drugo. Ja ću da kažem da smo mi zbog ovog drugog. Naravno. Znači, ta neka energija koju svako od nas posjeduje, i uopšte, ko zna šta bi gospodin u belom sada rekao, da smo negativni, da smo pozitivni, verovatno kad bi išao redom, ko zna, možda bi rekao i za mene da sam negativna. Nije bitno, zato što sam verovatno u crnom. Nije važno, sada ja hoću da kažem par stvari, a poslije vi možete kasnije da se nadovežete na temu. Hoću da kažem da stvarno svi mi posjedimo te energije. Neko ima jaču energiju, neko ima slabiju energiju i sada slušam, ja opet ću da kažem ovaj gospodin u belom, ja kad ga slušam, samo on ovdje ima energiju, samo on ovdje zna, samo on prenosi neke jake stvari, samo on poznaje i Egipat i piramide i gradove, neke tajne i to. Verovatno i mi, kad bi sad krenuli neke priče, verovatno mi znamo možda i više nego gospodin. Ne, ali Neđo ima iskustvo i godine. Ne, ali sad kad bi krenuli, sad smo krenuli, ko šta kroz ovu našu profesiju, ko je gde je pisao, šta je radio, šta je pogodio, ajde, i štampani mediji, i ovaki, i elektronski, to mi bi, ko zna, ja opet kažem, ko zna dok bi stigli. Ja samo hoću da kažem da naš posao, da li je to astrologija, da li je to numerologija, da li je ovo što se Vesna stvarno bavi, stvarno, ja sam čula za nju stvarno mnogo davno, stvarno, žena jeste u tom svetu i sad ko je voli ili ko je ne voli ili ko mene voli ili ko Dušana voli, to je opet druga priča. Žena me voli, rekla mi da me voli. Ok, super, to sam čula, a pošto je riba, ili tako, koliko znam, tvoja žena je riba u horoskopu, znam, i moj partner je riba i rak i tako, pa onda znam ovo što ti vodeni znaci kako funkcionišu. Hoću da kažem da nas ljudi zovu kad osete našu energiju. Ja ću sada akcentno da dam vezom za energiju. Uopšte neću da kažem koliko ja znam, ili koliko Dušan zna, ili koliko Vesna zna to. Ja ću da kažem da oni moraju to nekako kad nas vide da to prepoznaju. Ili kroz pogled, ili kroz reč, nešto. Znači, postoji to nešto što ste nešto što kažu. I kad ćutimo, to je nešto što se prenosi. Zašto nas ljudi zovu? Vesna je lepo rekla, mi nismo lekari, jel tako? Ok, mi ne lečimo, ali mi neke stvari kroz zvezdi ili ja kroz brojeve možemo da prepoznemo, možemo da uputimo. Znači, ako ja nešto kroz brojeve svoje prepoznam i kažem, možete da imate problem, vi idite normalno kod lekara i normalno da trebate da se posavetujete sa stručnim licem, ali dajmo neke znakove ili neka usmerenja gde ljudi trebaju da odu. Zašto nas zovu? Verovatno da se zovu zato što ne znamo. Ovo što je Dušan rekao, stvarno, ovo nije sad da ja sad želim nešto njega da hvalim, ovo emisije baš naprotiv, onda ću prije da hvalim sebe, ali kazat ću. Dušan je u emisiji, ja ne znam, ja kad uključim televizor, Dušan iskače iz svih ekrana mogućih. Ja kad stvarno otvorim novine, ja Dušan iskače... Ne smiješ frižider da otvoriš, jel? Stvarno, ja se plašim stvarno što kaže Vanja, da stvarno otvorim frižider i doduše otvaram ga, bilo bi malo ipak mršavio da ne otvaram, ali sa strahom. Ali sa strahom, malo dobro i strah je za ljude. Znači, verovatno njega zovu, Dušana konkretno, i da piše, i tu da daje svoje prognoze i to, zato što čovjek zna. Zašto? Zašto ga zovu? Ili mene, evo sad ću kažem mene. Zašto ljudi žele kontakt sa mnom? Znači, prepoznaju moju dobru energiju, prepoznaju moje znanje. I znate šta, Vanja, vas može neko da kontaktira i jedno da pozove. I te više nikad neće da okrene vaš telefon ili da želi živ kontakt sa vama. Zašto? Pa to. Ali lepo je i Dušan, opet kada sam se danas nakačila na Dušana, stvarno lepo kaže, mi živimo od toga, to je tačno, ali moramo da imamo znanje, moramo da poštujemo neke stvari, moraju ljudi da imamo energiju. Pazi, kad ti imaš hrabrost, ja nju jako poštujem i volim, sve ljude koji sa mnom koračuju, pazi, imam recimo kumu, jednu Lidiju Bartulović, pa ti sad će da poludiš da su da me prozvao javno, ona zna numerologiju. Ali ona je izlučana, njoj je sramota da kaže da je numerolog. I ona, pazi, ja kažem, kum, ajde sam, pa ne znam što je sramota. Ona kaže, ja sam numerolog, ja sam, brate, astrolog,
100 godina, mislim, što sam sam sebi dosadio, razumeš? Čekaj, da se ona stidi toga što je to? Nema čovek hrabro. Pa naravno se stidi, brate, ovo je Srbija. Ti kad kažeš se baviš nekim metafizičkim stvarima, nešto što nije motika, kramp, što nije fakultet i tako dalje, ljudi odmah ti gledaju ovako. Nemoj znači se motiku, kramp i fakultet. To će biti ono ko vas voli, ko vas ne voli. Da ti kažem nešto konkretno, razumeš me. Znači, ovo su neke... Pazi, u horoskopu je to Merkur. Pazi, intelektualne neke veštine koje ima ti zarađuju. Ja imam dupliran. Blizanac, devica. Ne, ne, odlično. Pa su odlično, vidi, sigurno. Ne, ali sjajno rekao je samo jednu rečenicu, ti kažem. Vidi, da, da, okay. Vidi, da, to je ta jedna rečenica. Imaš koliko hiljada lekara u Beogradu, svi rade. Što bi se mi svađali ovde? Pa mi svako ima svoju klijentelu i publiku, razumeš me. Tako da, ljudi moji... To je sujeta ljudska. Pa nema, znaš da nećeš da prihvatiš da neko... Sem odraz nerazumevanja. Izvinjamo se, morate imati razumevanje za gledalca. Tako? Izvolite, pa ćemo da nastavimo. Izvolite, dobar dan. Dobar dan. Hvala što ste zvali, izvolite. Pozdravljam sve u studije. Dobro. I, imam pitanje za sve u studiju. Dobro. Interesuje me budućnost moga sina. Rođen je 23.3.85. To ćete morati da pitate ovog gospodu. Šta znači budućnost? Budućnost je širok pojam. Znači, to mora malo da nekako da se suzi. Budućnost pogledi. O čemu mislite? Na zdravlje, posao, tome da će... Pa interesuje mi za zdravlje i za posao. Dobro. A zašto to pitate? Ne verujete mnogo? Jel radi? Nije to mislila. Ne da ne verujem. Verujem, ali interesuje me, pošto ima tri sina, sad čeka još jedno. I interesuje me baš budućnost. On je srećan čovek, gospodine. On jeste srećan čovek, ali ne ide mu baš u životu sve tako slatko. Pazite, kome ide toliko deca dobije da mu ne ide slatko? Ne ide. Tako, nego njega izvlači, upravo smo malo pre pričali o energijama, i to njega izvlači zato što je on izuzetno... energična osoba, ne odustaje lako od cilja. Gordi ponos. Ali ima jednu jaku karmu. On karmu vuče sa ženske linije, znači sa strane... Da li je tu, gospođo, sluša? Tu ste, dobro. Znači, ta karma vuče sa ženske linije. Znači, vaša strana, pa strana vaše bake, pa strana vaše prabake. Znači, to je ta neka linija koja baš nešto se... nije nešto naročito usrećilo u životu. Vi sad pitate za njega, ali, Boga mi, ni vaš život nije sladak. I, Boga mi, imali ste mnogo tereta na duši, ali što ste hrabri, jaki i ne odustajete lako. Dobro, pitate normalno za njega. Znači, ne trebate vi toliko nešto da se plašite. Jeste, ima on padove, ima padove i na neki teži način dolazi do svega u životu. Znači, ima 100 nekih prepreka i kočnica, ali na kraju, opet kažem, zna da se iz svega to nekako izvuče na pozitivni način. Ova godina, kad se gleda uopšte njegova lična godina, ona je nekako, što kažu, pokretač njemu. I on je nekako, po meni, mnogo nekako stabilniji i jači nego što je bio prošle godine. Meni, na primjer, njegova prošla godina se uopšte ne sviđa. Tu je imao nekih dosta padova, dosta nekih situacija iz kojih baš nije mogao lako nešto, što kažu, da se izvuku. Ostavite ovaj telefon pa ćete čuti ovu celu priču da ne budemo... Dobro. Ne, da kažem samo gospođi jednu rečenicu. E, hvala. Da li vaš sin hoće da ide negde u inostranstvo da radi nešto? Da. Znam. Nek ide u Nemačku. Ćao. Dobro, samo... Nemačka mu je... Ali u sledeće dve godine. Ove godine. Nemojte sad kopati toliko... Ove godine, u sledeće dve godine. Nemojte, ljudi, to su osetljive stvari, da li neko ima ovu bolest. Htio ste vas pitati, ti već dugo radiš sad u Bosni, u Bosni i Hercegovini. Tako je, radim. Sad mi kaže ovako, ali još iskreno mi reći. Da li tamo više veruju poslu kojim se ti baviš ili ovde u Srbiji? Pa, veruju i u Srbiji, a da kažem, vjeruju i u Bosni i Hercegovini. Vjeruju. Ali da, znate šta, mi smo u stvari deo osmanlijske vladavine i u doba verovanje, znači u sihire, u crnu magiju je doneli su osmanlije. Ja ne znam, ja slušam samo to. Da, doneli su osmanlije, tako da je to ostalo ostaci znači za crnu magiju. Ljudi se meni svakodnevno, ja moram da kažem, javljaju i kažu da nađe u svojim jastucima nokte, dlake i ovo. Znači, neko im nešto to postavi. I ljudi, ako nađu to u svom jastuku ili odu kod neke babe ili dede koji gledaju i kažu razbite prag, naćete nešto, oni nađu neke zapise,
od nekih hođa, nadri hođa u stvari, moram da se ogradim, da sve hođe, da pravi hođa nikad, pravi sveštenik, nikad neće ništa raditi loše. Oni su tu, znači, osim naravno ovi neki delikvenata koji rade nako privatno nešto svoje, znači, ako su pedofiličari ili ako su, ne, i to, ali što se tiče vjere, što se tiče crne magije, nikad pravi hođa i sveštenik neće to raditi, ali postoje nadri hođe, postoje nadri gatari, nadri vračari koji svašta rade, u stvari kamioni, avioni, helikopteri. Šta ih najviše interesuje? Pa ovako, iskreno da kažem, ja sad gledam, oni to gledaju sad... Da ide na satelite. Narod, ono, datum godina. U biti ja ne. Ja ili mora da dođe kod mene direktno, ili ako ne, da mi pošalju slike. I onda se ja usmerim i gledam. Nekako mi je ovako to ovlaš je to sve, to kratko, da bi ja mogla nešto da kažem. Onako mogu nešto da osetim, ali nije to to kao kad se vidi slika sad. Evo, ja na primjer mogu da kažem da sam osetila da ovom dečku, da je dobar dečko, da nosi baš gene od ove žene koja se javila. Ali vidim da su mu ruke i noge vezane nevidljivim lancima. I da mu se nikako ne da naprijed korak, dva koraka nazad. Naprijed, to je ono što sam ja osjetila. Ali sa tematiku, odnosno da bi ja poentirala šta je srž problema, ja moram da budem sa tom osobom ili da imam fotografiju. Mogu još nešto je pitan, pošto je radila ovde i radiš u Bosni. Šta su to ono glavna interesovanja njihova kada reču o tebi, a šta je bilo u Srbiji? Da se to razlikuje? Ne, u stvari problem je uvek isti. Problem je znači da se ljudi loše osjećaju, da imaju problema u braku, da se ljudi rastavljaju, da dosta se rade crne magije, da jedno na drugo pa se zavađaju zbog te crne magije. Ona viče, imaju nekad kad i porodice su gde ja to izmirim. Ajde da se malo vratimo na temu ove emisije, gde ja kažem, nije tačno da vam ta komšinica radi vrađbinu. A on kaže, ne, ja sam bila kod nekog, pa je taj neko rekao, ne želim da omalovažavam, ali ja ne vidim da ovo. Ovi viču ovima, neko kaže, a ovi kažu ovima. I onda to je rat, Bože sačuvaj. Imala sam priliku da mi dođe žena koja je plakala predavno i rekla, recite mi, da li sam ja uradila mom rođenom bratu crnu magiju da njegov sin pogine? Ja sam se zaprepastila, verujte mi. Zato što svi tvrde, vratno je to uradno. Zato što je otac i snaja koja mrzi svoju zaovu, najlakše mi je bilo da kaže, dete je poginulo, vozilo motor. Pa mislim, treba da se pazi kako se vozi. Odnosno, postoji nešto što se zove zla sudbina, ja kažem. Od nje teško može čovjek pobjeći. Ja hoću da kažem da... I oni su rekli, da je kao, navodno, zaova radila crnu magiju da pogine. I sad brat se naljutio i tu može, malte ne, daj Bože, da padne mrtva glava umjesto da se izmire, da to nije ništa istina, nego su zli ljudi ili nestručni ljudi. Ljudi koji nisu... Kako ste prihvatili tamo, kao konkurenciju ili ne? Ne, odlično. Pa, znate šta, ne mešam se ja u nešto što ne znam. Ja se ne mešam u astrologiju. Evo, Dušan Veličković, evo, gospođa Vesna Virgo, to je jedna dama par excellence što se tiče kraljica astrologije, što se tiče barem žena na našim prostorima, da se ne naljuti posle Milje Vujanović Regulus, koja je bila najbolja na našim prostorima, to se zna. Kažu da ličim fizičku na nju. Kako? Da fizički ličim na nju. Da, imate malo. I ja nemam, ne mešam se u to. Ja se ovo ne razumem kad kaže ono da neko može da ovo vas bi, gospođe, gospodine, Neđo, gospod Neđo, vas bi trebalo onda tamo gde ono, ne treba ono da vraćaju ljude tamo onom, nego da i vi odmah vratite da vas zaposle. Znate, ja ne razumijem to što vi pričate. Ovo ne znaš da pričaš. Pa ne znam, eto, ne da se mješam. Evo ovako, da neko saznanje dobiješ, znači moraš imati genetiku i provodnik nečije energije. Ja ovdje pomažem ljudima da im dam svjetlost. Ali ja živim i radim u Americi. Za koga radim? Za vrh. Razumijete? Znači, vi ne možete bez neke provjere biti neko na vrhu piramide u tim stvarima. Ok. Postoji magija, postoji sve. Ja sam Hercegovac. Ja vrlo dobro znam šta se radi tamo. Postoji. Znaju ljubomora. Samo je to tradicija. Pa šta da nije bilo Srba? Kad bi bilo Srba? Da nisu znali vrađbine. Da vežu sultana, pašu i tih. Jer prvu vračnu noć morala je mlada spavat sa tim agom, pašom koji je. I oni su, Srbi su ubijali prvo dijete.
E, onda sad osjetno. Od tada, tu je ostala poslovica, prvi mači su se u vodu bacili. To je od tada. Vanja. Nije baš od tada, ali prvo naša istorija. Znači, to je... To je samo tradicija. Ali samo ne vidim vezu sa početkom priče. Vanja, mi smo bili... Pita me mene nešto. Da. Šta si teo da te pita? Je se slažeš s ovim ili ne? Vidi, ja se slažem, neđu obožavam, neđu moj Vodolija, razumeš me. On je čovjek ekstra... Ajde, ljudi, ja se držite vi. On je šaman čovječ, on je čovjek, bre, institucija, razumeš. On se u milion stvari razume i stvarno ima toliko iskustva. Ko kad bi ja pričao šta radim, rekli bi daj, ti sve znaš. Pa ne znam sve, ali znam mnogo toga, zato što mi Vodolije smo fantomi, jednostavno smo... Ludaci, idemo. Sve nas zanima. Šta ćemo mi ostali se smatramo nižim vrstama? Ne. Ja sam bio kod tebe u emisiji na OBN-u, je li tako? Jesi. Je li bila najgledanija emisija Bosne i Hercegovine? Jeste. Jeste bilo. Jesam ti dao jednu amajliju sa školjkama? Jesi. To ti je spasilo. Otkud znaš ti? Kako ne znam. Jesam ti dao sam ti zato što ti je trebalo biti. Jel su ti sinovi imali sudar ili nikom zlaka z glave nije falo? Nije. Je li tako? Prvo ću mi ići na pauzu. Ja sam sumnio mnoge stvari što mi neđe da pričao. Kad smo bili u Sarajevu, u hotelu Holiday Inn, bili su oni, kako se zove, iz arapskog sveta, neđe da pričao, svakim sa njim pozdravio se i već im tamo u holu radio nešto na leđima. Ja to moram da priznam da sam video. Pa kažem, neđu instituciju. Ja da nisam video, ne bi ovo rekao. 100 godina u tome. To je zaista tako. Iskreno da vam kažem, u 3/4 svega što smo pričali, ja ne verujem. Bio je summit i ja došao tu u emisiju u Holiday Inn i sad mene zove Eći me ne džade. Ja okrenem se ono jedan od glavnih milijardera šejka koji ima sve kojeg sam ja liječio prije. Od čega? Ne smijem se kažem. Dođu. Pa neću imena. Ali svi imam, imam i poznam i mnogo. Ne imena, nego od čega? Ne moram se ne provozati. Pa neću reći od čega je bolest. Dobro. Svaka je bolest za sebe. Tako da... Ne, rekao si nešto interesantno. Jedini koji ima dozvolu da skida magiju iz Emirata, da tera šeitana sam ja. A nisam lokalac, razumiješ, što beduini rade. Samo te pitanje, nešto si rekao, zato sam viknuo malo, pa smo se čuli, uletili smo u dnevnik, ja sam rekao, nemoj. Tvrdiš da su Gaddafi i ko još živi? Saddam Hussein su živi. Kako? Na osnovu čega? Pa lijepo. Ovako, ja njih dobro znam. Ove što su živi ili one što su bili pre? On je još živ, ali 100% je živ. Jedan i drugi. Čekaj, ko su oni što su ih vidjeli? Evo, sad ti reći. Gaddafi. 12 isti bilo. Klonirani. Ja sam trebao ići za Kuvaj da liječim neke i onda su me spustili u Tripoli. Vidim, vojna vozila. Šta je? Ušao sam unutra i s njima sam dole išao u taj centar gdje je Gaddafi. Prvo kad sam upoznao, pogledao sam ga. I sve, kaže, odmor, to je hoteli, to je grad unutra. I rekao, dobro. Kaže, odmor se i sutra. Ja sutradan, donio sam hercegovačke trave i još to šta, razumije, i tibetanske lijekove, razumiješ me. I dođe drugi. Rekao, nisi taj. Kaže, ti si umoran. Ne, nisam ja umoran. Istina. Ima zapisan energoprojekt. A kako, a koja je razlika na njima bila da si vidio? Ma isti su po izgledu, ali nije po energijama. Treći dan, treći, četvrti. Rekao, znate šta je? Pa nastavljaju razgovor gdje je stao onaj prethodni? Ma energije, vidiš mu po energijama. Ne, mislim, nastavljaju razgovor tačno gdje je stao? Sve, nema isti razgovor, isti pokreti, sve to ljudi. I glas, sve? Ma sve glas, 100%. Čovječ. Ja rekao, dobro, rekao, kaže, ne znaš, znam. Ali niste, daj mi onoga prvoga, pa će njega liječiti. Jer njega ima te probleme. A on je znao, pošto sam ja u Mostaru bio u Čitluku, u Hercegovini i u Međugorju sam živio. Razumije? On je sve znao o meni. Ne moš ti doći do nekoga predsjednika, jer ja nisam ni tražio, da ti pravo kažem, on je tražio mene. I ništa. I sad ja izlazim van i vidim jedan mete. Ja ga osjetim energiju i ja ga okrenem. Rekao, tebe sam radio prvi. Gledao sam, hoćeš da te liječim, imaš to i to. Ček. Rekao, niz druga djeka. Gaddafi mete patos. Ma, zezo me, čoveče. Jel vidiš ti koliko... Njima teško povjerenje imat. Kad dobiješ, ti si tata za njih. Ja sam njega okrenio. Ma, mene nije interesirao ko je. Ti si taj i oni onda smo normalno pričali, komunicirali i sve. Razumiješ? I pomogao sam mu i on mi je te šejke nabacio. Mislim...
predložio mene, imali su probleme, jedan je isto. Dobro, da. Idemo samo malo se vratim na našu temu. Ajde. Moram nešto da kažem malo pre, kad sam te u pauzi rekao, što se ne ubacuješ više u razgovor? Šta si mi ti rekla? Rekla sam da jednostavno nisam takva, da imam domaće vaspitanje, da znam kada ću da učestvujem u razgovoru, poštujem voditelja, odgovaram na postavljena pitanja i Beograđanka sam. To si rekla, da. Je li to bitno? Bitno je. Zaista? Veoma je bitno. A da li to uvredi nekoga ko nije Beograđan? Meni je bitno. Iz mog ugla je bitno. Zato što mi dolazimo iz različitih sredina. Različito smo vaspitani. Različito obrazovanje. I to, verovatno, to negde, što kažu, prosto različitih energija. I nekako tu uvek nekako, što kažu, ko onaj čuperak iz kutije izađe na kraju. I na kraju, znate šta, Vanja, ljudi koji nas posmatraju, gledaju. Znači, ja sam malo pre rekla, mi nismo došli ovdje samo radi lično svoje promocije. Ja ovog gospodina zovem... Ja ne vidim tu promociju. Ja ovog gospodina zovem gospodin u belom. Ja slušam sve vreme njegov razgovor. Moja stvar, da li ja u to verujem ili u to ne verujem. Imam pravo ko svi vi. Ali posle ovog razgovora, ja mislim da će sada, ja mislim da će 50 ljudi možda biti ispred vašeg studija da sačeka, pošto toliko je sebe promovisao tako šta se može, šta se vidi, šta se zna, koliko je najbolji, koliko je najpametniji, koliko se negdje super i tako. Prvo, ošto mi se ne sviđa razgovor sa gospođom Vesnom, ošto mi se ne sviđa vaš razgovor sa gospođom Vesnom. Kako od kod vaše pravo, pa moja ličnost, ja sam dobila sad pravo da kažem i hoću da kažem. A ja ću poslije da saslušam kad gospodin Vanja bude vama dao reč. I odnosno tu, mislim, prvo za Vesnu nema ko ne zna. Znači, Vesna i Kleopatra su žene koje su s vama jako dugo na ovom podnevnju. A vi sad ste našli nju, a vi ste našli sada da pričate o vesenim hormonima i to sve. Ne, kad neko pita, on je već odlučio u vašom ukaju. Da su ovaki, da su onaki, pa kad vam Vesna bude pitala i dozvolila i dala vam zeleno svetlo, onda možete da pričate o tome. Možete da učestvujete u... U nekim konkretnim... Ja poštujem date. Pa možete. Ja vas poštujem, ali nije u redu. Ko ima najviše? Hercegovci najveći bonton ima. Ali, znate šta? Ne znam, to vi mislite. Odlično poznajem i Hercegovce i znam. Neću da komentarišem sada. E, najbolje je sada da pričate svima ko od nas ima zdravstveni problem i da li ga ostavio muž ili da će da ga ostavi sutra i šta će da se desi. Pa trebamo svi da damo zeleno svetlo da bi vi uopšte tako nešto komentarisili. Ja o tome pričam. Znači, svako od nas ovde posjeduje znanje. Imamo određenu harizmu, imamo određenu kulturu, ali jednostavno nije lepo, mislim, uopšte dajte neke komentare koji nisu na mesto. Nema veze što niste lično meni, ali meni se to ne sviđa ako sam ovde došla i jednostavno i želim da učestvim u razgovoru, ali je vezano za ovu temu današnju. Vi ste otišli predaleko. Pričate sada o piramidama, pričate o nekom nepoznatom gradu, pričate o nekim prolazima, pričate kako ste u jednu rupu ušli, a drugi izašli i kako ste uspeli tamo izađeti iz jedne rupe, a taj pesak padne u tu rupu. Kako ste uspeli ušli da pronađete taj prolaz u piramidi? Šta kažete? Niste vi u tim vodama da možemo pričati? Pa ja nisam u tim vodama, ali da uopšte nisam u tim vodama slušao šta pričate. To su stvari toliko nerealne. Prosto je gradovi, imate prolaze i sad se taj prozor jedno zatvori. Sliku realnosti o nekim stvarima koje su bitne, koje su u toku, čija je neka tradicija i sve ovo. Ja znači sebi, meni zbog ugla to se ne sviđa. Vi ste ovdje školu završili, ste išto negde dalje išli na neke druženje, na primjer. Znate šta, prvo ovako. Ja sam beogradsko dete. Odrasla sam na beogradskom asfaltu. Ja sam intelektualac. Završila sam škole. Vezano za ovaj posao kojim se bavi. Znači, i diplomirala sam vezano i za numerologiju. Ako ćemo sada pričamo ko se čime bavi, da li je neko diplomirao, da li je to, da li je neko pisao knjige, da li je neko učestvovao u drugim emisijama, da li je pisao za...
Pa vi to znate, jeste vi iz te priče, pa vi znate sigurno da li ja imam muža, da li imam jednog ili petoro, da li imam dečka, da li imam ljubavnika ili imam verenika. A vi ste verovatno iz te priče, pa vi verovatno osetite. Je tako? E sad ću ja da vas pitam, ili imam muža, ili imam ljubavnika, ili imam verenika? Šta vi mislite? Zašto te pitam? Nešto mi tužno gledaš, pa zato te... Ne, ne, ja sam veoma slučaj, pa ja tužno gledam samo u vas. Verite. Evo, sada, u Vanju ako gledam, ja ću da gledam drugačije. Ako u gospođu gledam, u Dušana ću da gledam drugačije i Vesu ću da gledam drugačije. A u vas sigurno ću da gledam tužno. Verite. Zato što u to što pričate, ja prvo ušte ne verim. Ja sam došao u emisiju kod tebe, Vanja, ja te stvarno volim i poštujem kao je u kuću, kao astrolog, razumiješ me. I ja sam čuo da će tema biti šta nas čeka. Ja sam astrolog i ja volim da ljudima objasnim šta obrate pažnju u ovom periodu. Retrogradna je Venera, ljudi vuku pogrešne poteze u ljubavi, milion ljudi me zove, možda i 2 miliona, koji su u nekim... Ovo je promocija, 2 miliona, sad će trići. Ne, to je sve simbolika, naravno. Sticajem čudnih okolnosti se posvađali sa dečkom, devojkom, mužem, ženom i tako dalje. Kao ovo je nenormalno. Pazi, kada je Venera retrogradna, energija koju... Šta znači to? Venera je planeta, tu naša komšinica. Ne, ne, to znam, gospodin. Ovo kad se vrti u rikvrt. A šta je to znači retro ovo? Vrti se u rikvrt. Znači, ima nepravila, nebeski hod. I onda kad se vrti unazad, jednostavno mi malo pobrljavimo, pogrešno razumemo neke stvari. E sad, kada Venera stane 17. novembra i počne da ide napred, kreće Merkur. Tako da će do 15. decembra, u stvari, energija koju nam šalje nebu, biti malo specifična, imat ćemo sklonost da pravimo pogrešne procene. Moj savjet, ljudi, je da... Koje procene u čemu? U kojim oblastima? Pre nego što odlučite da se naljutite, posvađate, povučite malo ručnu, da prespavate... Izbroj do 10, pa onda reci ili tako. To je ono čuveno. Ali to je čuveno. Ja pričam ljudima, ja sam ozbiljan čovjek. Ne, ali to je ozbiljno, narod zna. Izbroj do 10, pa onda reci. Ili da prespava. Znaš, jutro je pametnije od večeri. A, da. Evo ruka. Ja i ti zajedno. Mi smo šov. Je, Vanja ćemo, bre. Snimamo film. Evo, imamo nekog na vezi. Imamo samo nekog na vezi. Izvolite, dobar dan. Halo, dobar dan. Izvolite. Htjela sam da pitam sve. Imam nekih problema. Vjerovatno će znati svi u studiju. Reći ću datum rođenja 1.8.84. Dobro. E pa sad me interesuje mišljenje njihovo, da li će se uskoro riješiti ti problemi. Samo vas da pitam, pre nego što to rešite, koliko vi verujete u sve ovo o čemu mi pričamo danas? Pa iskreno i vjerujem i ne vjerujem. Imala sam prilike da slušam i gospodina u Neđa i da slušam, pratim njegove emisije, a isto i vjerujem i u numerologiju, astrologiju, donekle, jel se? Znači, imala sam prilike kad mi je dosta toga pomoglo, ne u smislu da je nešto sad mene riješilo, ali da me i uputilo, to je bilo jako davno. Sad mi interesuje baš mišljenje, pošto su svi tu u studiju, numerolozi, astrolozi i gospodin Neđo kao neki vidovnjak. Sad mi interesuje konkretno da li, eto, rekla sam i datum rođenja, reći ću da sam pod znakom bik, pa eto da mi kažu nešto, jer ovako baš mi je situacija malo bez veze i pa vi, da mi kažu nešto o tome. Pa verovatno čim tražite da vam se nešto kaže, a pritom kažete da možda verujete, možda ne verujete, znači da vam je nešto teško, pretpostavljam zbog toga. Hoćete li se neko... Pa da. Hoćete svi vas na ili... Evo, ja ću sad da kažem... Okay. Da, reci. Gospođa na liniji. Jesi, kazat ću ošte. Pošto niste rekli konkretno vezano zašto, rekli ste samo da vam je period težak i da imate zdravstvene probleme. Jeste dobro shvatili zdravstvene probleme, ali ja ću da kažem nešto pre toga. Kazat ću da vi imate više problem sa psihom, koliko god sad, evo, mislim, to vi sad hteli da kažete ili ne, da prihvatite ili ne. Znači, dosta imate te vaše padove i vi morate tu malo da radite na sebi. Baš, evo, u današnjoj Vanjinoj emisiji dosta su pričali o energijama. Malo nekako te energije da nekako skupite, da budete malo onako što kažu više za sebe,
a ne za ljude oko sebe i to, po meni je to ovako dosta jak problem. Ja ne bih sad pričala o tome, vi ste stvarno mlada osoba, da pričam da možete da imate problem sa kičmom, jer ošte kad se gledate, ošte i vaša genetika i to, vi vučete. Znači imate, nažalost, sve predispozicije za problem sa kičmom. Morate da se ginekološki kontrolišete i tu isto morate da idete na redovne kontrole. Nadam se da to radite. Ako ne radite, bilo bi poželjno da stvarno to odradite. A ovo što sam rekla, nekako meni, verujte, u celoj toj priči psiha mi je tu nekako najtananija. Znači, sve vas živo nervira. Vi se nervirate. Vaši ukućeni vas nerviraju. Prijatelji vas nerviraju. Znači, kad nije onako kako bi vi želeli, vi jednostavno mnogo dajete akcent na tome. Znači, prosto malo onako što kažu da se presaberete. A zašto je to? Ja ću da kažem zašto je to tako. Zato što ste vi prevelik emotivac, zato što ste vi mnogo dobar čovek, žena, nije bitno, čovek ste. To, i jednostavno, eto, zbog svega toga što nekako prosto dajete akcije više i težište nekim drugim stvarima nego vašem zdravlju. Znači, malo se onako što kažu, presaberite, okrenite sebi i vi možete Dođite mnogo da učinite za sebe. Da. Ova godina sama po sebi, kazat ću stvarno, mnogo, mnogo je neizvesna, teška, sudbinska, teretna i to. Međutim, sljedeća godina već nekako ulazite, vi lično ulazite u ta neka bolja polja, pa onda kazat ću malo isplet s nekih srećnih okolnosti, nekako malo onako što kažu, pa neke parice koje će nekako da dođu do vas. O, dobro dođe ovaj sad. Znate šta, ovo što sad vi pitate za zdravlje, ali nekako i zdravlje je povezano sve sa parama. Koliko ja mislim bilo, da ste u pravu. Verujte, pa ja sam u pravu sigurno, 100%. Ja ću sad kao Dušan Veličković, ja sam u pravu 100%. Dobro. Da. Ja mogu li znači, samo da čujemo, pošto je slično, da čujemo ja. A Dušan ne kaže sad ništa, molite. Ne, Anuću zamoliti sad da okay, kažeš. Okej. Ajde, Ana, ti sad. Nama da se rekao, ovo, ništa. Da preskočimo ovog astrologa da dođemo do ovog astrologa. Šta ti kažeš, Ana? Ja sam sad teo baš da se nadovežem zbog same formulacije pitanja o vašoj gospođi, da li veruje i koliko veruje. Da. U suštini, jako je važno ispoštovati jedan od osnovnih kodeksa. Nikad nekog ne treba ubeđivati da u nešto veruje. Naravno. Slušaj. Ljudi, naravno, sami prepoznaju na osnovu, opet, svog psihološkog profila, obrazovanja, okruženja u kom odrastamo, iskustva koje gradimo godinama, da li ćemo u nešto verovati i koliko ćemo verovati. Prema tome, ako neko ne veruje, možda mi ne vidimo i ne prepoznajemo da postoje zaista dobri razlozi, opravdani razlozi, jer ako čovek gradi neku svoju volju, ako je sklon nekakvim rizicima, a pri tome ne plaća cene, prosto takav je tip, znači koleričan temperament, skače mu adrenalin u nekim sportskim situacijama, recimo, koje je to neka sportska priča, ne pričam sad o onim sportistima koji su sujeverni i koji žele da im se prognoziraju određeni rezultati kad, šta, kako, nego prosto takav je psihološki profil. Prema tome, nikad ne možemo da vidimo kompletnu sliku određene osobe, da se ne lažemo, da se kako ne možemo? Ne možemo da vidimo kompletnu sliku, eto, to je moj stav. Nekako je HD rezolucija. Ja stojim iza toga. Ja, a u HD rezoluciji vidim sve. Kako? To su odlične. Lepo, koja dobra rezolucija slike. Mislim. Nosiš ovaj... Kako da ne Danas nosim? Prvi put si došao bez laptopa, koliko ja vidim. Inače, obično doneseš i gledaš i pa ne, pa već me zezaju zbog toga, kao deti laptopa, mislim... Dobro, Neđo, šta ti možda ja kažeš ovaj, iz onoga čime se ti baviš? Ti imaš i vizije, vidim. Znate šta? Televizije. Da. Ja ne mogu neke stvari negirat, pa nek bude. Znači, treba... Odi u crkvu, pa ćeš prepoznat sebe. Prepoznat ćeš koje su energije, zašto je to došlo. Ali ima tu nešto druge stvari. Ima ginekološki nešto... Tu jest da ima ginekoloških problema, ali ima i hormonski poremećaj. To je odavno. Pa taj hormonski poremećaj nadovezuje se na mnoge stvari. Ne mora biti negativne, nego zdravstvene. Po njoj je vibracije glasa, sa desne strane plućnog krila nešto se dešava. Znači, treba disajne organe prvo pregledati. Dobro, sad da ne idemo, bojim se da su mnogo vremena... Ja bi samo da dodam. Evo da priđemo na levo plućno krilo. Ne, preuzeli smo, bojim se da su mnogo vremena dali. Ali mogu samo da kažem, evo, samo vidim da je novčana nafaka ovaj... Šta znači nafaka? Novčana nafaka, sreća novčana. Znači, ne da se novac, da li ulazi u dugove, da li će krediti, da li će nešto. Vidim tu osjećam, znači, energiju. Da li je ona dala nekom ili je neko uzeo od nje neki maleričan novac i nekako se ne da. E to ono što ja mogu da vidim sad.
E sad ja vas pitam nešto. Pošto idemo polako, kraju emisije, šta nas sve čeka mimo... Jel nas čuva, gospođa, tu? Ne, spustila već sve. Da, da, Veslan, potpuno ste u pravu. Ajde sad ovako kažemo. Žena ima dugovanja i očekuje povodeće dugovanja, ali to ide nego... Jeste i vi to osjetili? Da, da. To govorite o Srbiji kao državi da ima dugovanja i da... Dobro, nema svako. Evo, ja nemam dugovanja, ni prema kome. Ima povraćaj, ako sam iz vaša prista možda povraćaj. Mislim da govorite o državi kao celine. Ajmo sad ovako. Ja nemam dugovanja nikom, evo nek se javi nekom. Mogu da vas pitan nešto? Polako dolazimo, pošto da imamo... Šta vidite za nas sve ukupno, ne pojedinačno? Šta nam donosi ova kraj godine? Šta će biti s kućima? Zapalit ćemo je, brate. Ajde, ovako je. Pa teško će biti, ali ljudi stalno nalaze opravdanje u vlasti, u drugim ljudima. Nikako ne mogu da stave svoj problem ispred sebe i da ga rešavaju. Znači, pojedinačni problem. Teško, ali svi se trebamo i boriti. Ne možeš ti da budeš... Ja najviše ljudi mrzim one svaštare. Kaže, šta radiš, svašta radim. Ne mrziš, nego ne poštuješ. Ne mrzim, nego ne volim. Evo, ne volim. Oprostite, ne mrzim nikog. I malo i se gadim, da izvinješ. Ne mrzim nikog. Znači, oni su štari. Svašta radi ovo, ono, a onda kaže, nigde ne radi. Pa kako ne radiš nigde, pa šta bih hteo da te postavi neko za direktora? Da, i onda kažu, ljudi nemaju para. Ne, diraj moju naciju, molim te. I nemaju posla. Ali isto tako smatram da ima... Ja osjećam da će Amerika Severna da bude poplavljena. To sam nešto sanjala, to mi je došlo u san. Nikome to ne želi. Veliki greh stoji inače sa te strane u odnosu na nas. Zato kažem, ako je gospodin još tamo da bježite. Bežite na Aspen, tamo je visoko. Uja. Reci, reci. Prijatelji, dragi, negde oko polovine novembra u znak Strelca ulazi planeta Jupiter. Planeta sreće, radosti i ekspanzije. Jako je dobra studentima, svima koji nešto hoće da nauče duhovno, pametno. Inače, Strelac je znak filozofije, religije i svih fundamentalnih stvari na kojima počiva život. Prema tome, kupite neku knjižicu kad odete, recimo, u knjižaru. Sad je završen sajam knjiga. Kupite nešto što će vam pomoći da zaronite u jedan... Od Vanje Gulića knjige. Da zaronite... Recimo, između ostalog, Vanju Bulića, Dušanov zakonik, ima mnogo knjiga, sve su pametne, duhovne, naravno. E, sad hoću da kažem da će nam taj Jupiter u naredni godinu dana pomoći da mi sad otkrijemo neke uske puteve koji vode do naše duše. Opet se vraćam na Đoku Balaševića, mog najomiljenijeg filozofa, koji kaže, kad potražiš put u središte sebe, staze bivaju sve tešnje i tešnje. Prema tome, Jupiter nam pomaže da upravo prateći te staze dođemo do uzroka naših problema, a on je samo u nama. Bez obzira da li nam je neko nešto vraćao, da li nam imamo prokletstvo, baks, uzluke i ostalo, sve ono što nas dotiče, mi možemo, prijatelji dragi, da menjamo. Ja sam centar sveta, ali tako? Vanja Bulić je centar sveta. Ti si centar sveta. Ja. Pa naravno, svako način, to govorim ja, prvo reši sa sobom posao. Neću idemo svi po dva minuta ovako, pošto je bilo. Ova godina, do kraja godine, kakva nam je? Prvo si se naplašio... Pa možda se pred Novu godinu nešto desi. Čekaj, ti si pre neki dan poplašio narod tamo, bio si kod Marića, rekao si ulazi nekih 20... Da, pa to desit će se za političare i ovi koji su... To su unutarnji neprijatelji koji su angažovali neke ljude koji bave se sa tim energijama, po grobljima, po svemu, sa njihovim slikama, sandukima i sve to. Zato sam se ja obukao u ritualnu odjeću, zato što je Marić na tom spisku. A prvo ja radim i živim u toj zemlji gdje sve kontroli. Ja ti ne govorim na pamet. Jesi mu otvoreno rekao emisiju? Nego šta sam mu nego rekao. Zato sam se presukao. Došao sam u bijelome, a radio sam ritual sa ovim pacijentima izvana. Razumiješ me? I dobio sam dojavu, kaže, i on je na spisku. E, kad si tu, onda ja ne dam na njega. Prvo treba mene preskočiti i moji 5000 učenika u Americi, sve su to intelektualci. I razumiješ, u svim sferama. Kako će nam biti godina? Molim te, pošto smo došli do kraja emisije brzo, kako će nam biti godina do kraja? Pa do kraja, ali sljedeće će biti rata. To neće se moći izbjeći rat. Jo, ne bih te doveo, ne bih te doveo, mislim sam znao ćeš ovo reći. Dobro, dobro je. Samo bih vam rekao da uvijek imate rezerve hrane i sve. Svoj lični. Toliko nagovještaja ima od potresa, razumiješ, čak će biti, možda će i Amerika biti gađena. To je sve nagovještava. Ne daj Bože da ide u Kolorado gdje je onaj... Ma pusti njih da te pita za nas, bre čovječe. Dolazi stvarno do velike krize, tehnika je velika, sud se dešava, mislim u tim sam pričama, zato idem.
tamo. Nisi mi rekao mnogo, ali uplašio. Evo, ja ću se kao optimista, kao ekstremni optimista nadovezati. Kao ekstremni optimista, izvinjam se. Izvinjenje i praštanje. 7. 8. novembra, evo, vrlo konkretno, ja, naš ministar, će imati veoma ozbiljnu, izazovnu situaciju, ali na sreću će prevazići. Gospodin je rođen u sazvežđu Škorpiona, dovoljno. A bit će nam bolje, jer Jupiter, samim tim što ulazi u sazvežđe Strelca, doneće mnoge dobrobiti. I još nešto, jako je važno opet negovati kod sebe. Toliko je lepota oko nas. Kad bismo se bavili samo lepotama, ne možemo sve da ih potrošimo. Da. Toliko je mnogo lepota. Uživajmo u lepotama. Duša, ali Jupiter će u Strelcu izmiriti Ruse i Amerikance i mnoge koji su samo na ivici rata. Ne. Smiri se. Na ivici rata je. Šta treba Srbija da napravi? Da očisti atomska skloništa, da pojača, da sve, jeli, barem će se neko spasiti. Ne govorim vam napravo. Nemoj bre čoveče. Pa dobro, ja kad sam god rekao, uvijek se desu. Ja sam uvijek bio najtašnji u prognozama. Ne znam, ne znam, ali... Zato ti kažem, imam to institucija gdje ja radim, gdje su naj vrh te države i svi mi gledamo tako. Australija će biti najbezbednija zemlja za živjeti. A to je uvijek bila, pa hvala Boga. Kad nema, nisam kada za živjeti. Kako će? Neka se to odredi i nek ljudi na samu inicijativu zgrade, gdje su atomske skloništa, ako nemaš država, neko građani očiste... To govoriš o Srbiji, Đorđe? U Srbiji govorimo. Ljudi moji, ne pojete. Ja sam govorio i prije onoga, jer sam neke genšera sam u to vrijeme liječio, kolna i sve, to svi znaju. Što ga nisi otrvo, brate? Znaju oni što kažem, trebate završiti atomska skloništa da očistite, jer poslije nećete imati... Ja se izvinjam, gledao ću mi... Izvinjam se, ovako je bilo u radio emisiji gospodina Orsona Velsa, pa su se spustili svi u atomska skloništa, pa je bilo potrešalimo se. Ali ovo neđe priča ozbiljno iz svog ugla, naravno. Vesa, ti kakva nam je godina? Zato što ja ću sad da kažem, pošto smo malo prije pričali o lepoti, i tako, ja ću da kažem sad do kraja godine da malo možda ne uređujemo sebe spolje iznutra, to se podrazumava, nego možda svoje stanove, možda da investiramo u neke nekretnine ili vezano. Znači, period je mnogo dobar ko stvarno želi da kupi nekretnine. Jako tu može da onako uspešno proći u celoj toj priči. Znači, ako želimo i da stvarno stane, što renoviramo, i stvarno je mnogo dobro vreme za to. Idu i vreme slava. Znači, jako ćemo da držimo do te neke naše tradicije. Znači, meni je ovaj period koji je nekako... Znači, ko se zakopčao, zakopčao pre slava. Jeste, jeste. I stvarno je ovaj dobar period tamo pred Novu godinu za putovanja, za lepa druženja, za pozitivne misli. Znači, da završimo, evo, ja ću da završim ovaj krug ovde. Ovako, znači, stvarno period... Svako će da prepozna nešto najbolje iz cele priče i jednostavno nek sebe nekako sasluša iznutra i nek uradi jednostavno tako. Ali ovaj period je dobar. Evo, ovako, došli smo do kraja emisije. Imam nešto slatko da vam ponudim. 40 godina slatke tradicije, svako će dobiti po jedan lep paket. Verujte mi, kogod je dobio ovaj paket, posebno je zvao da pita kad može ponovo da ugostuje emisiju, kad ne zašlo, a da dobijem paket. Ali ja mislim, nije samo zbog toga, naravno. Neđo, ja moram, pošto je kraj emisije, bojim se da si nas poplašio sve. Ja moram ponovo da te pitam. Moram ponovo te pitam ono što si pričao malo. Ono je prilično... Ja vam govorim sa mog saznanja. A nisam mala riba da ne znam mnogo. Znači, u nekima sam pričama 40 i još nešto godina. Znači... A evo ja kažem da neće biti sljedeće godine rat, pa evo da nas svim pozovete zajedno. Pripremi ti barem podrum. Evo ja garantujem da neće biti. Počisti ti podrum. Ali pošto je naš šestor ovde, ja sam nešto razmišljala. Molim te, spremi podrum za kiseli kupu žena. Ja sam razmišljala šest, jedno mora da zapiši u ludnici u roku od dve godine. E kad je šestica, ona je devetka, okrene se i onda je to džavolji znak. I si čula moj savjet? Očisti podrum za kiseli kupu. A što se tiče ovo, kakav rat, nema ništa. Rat sa samim sobom, gospodine Banja. Ovako, kad bi ljudi gledali jednu stvar, koliko umire od zagrijavanja mozga?
Više nek moždanog udara. E, to je taj virus što Srbiju napada, a da ne govorim ove naše rukovodeće, ljude koji... Bogu, hvala, mi ti problema nemamo. Sa mozgom. Ani mozga, ani mozga. Misliš, nemamo problema sa... Ani mozga. Dobro. Ovo je sutra, da vam kažem, poštovani gledalci, i vi, posebno vama svima ovde. Odgledajte sutra emisiju, biće posvećena kostima, zglobovima, kako sačuvati, da li poznajemo svoje telo, šta uraditi, da se sačuvamo. Posebno oni koji misle da je to tako, ne treba mi vežbice, ne treba šetati. Imaću zaista sjajne, sjajne goste sutra. Odgledajte vama veliko hvala. Mogu samo jednu rečenicu? Ajde, ali požuri, imamo vesti. Centar na našem telu koji je odgovoran za zglobove i kosti se nalazi na vrhu, na temenu. I kosti su armatura u nama i predstavljaju koliko se mi osjećamo moćno i koliko mi živimo u jedinstvu i harmoniji i ljubavi sa Bogom. Kad se čovjek osjeti odvojeno od Boga, on se slomi. Znači, to je jedna mala antena. Hvala vam veliko. Imamo sad vesti. Zamolit ću vas samo, pošto nam ide studija do nas, da tiho saslušamo vesti. Pošto gledajte, doviđenja, prijatno.